Moje ime je Ivan Kosogor, a sa vama je danas dr. Marko Jovašević. U podcastu koji sledi pričali smo o tome šta je sreća. Razlika između biti zadovoljen i biti zadovoljan. Kako da sačuvamo naše reakcije, pričali smo o 7 navika srećnih ljudi, šta se dešava u našem životu kada prenaglašeno koristimo naša čula i zbog čega nemamo povezano sa sobom i kako da se ponovo povežemo. Podcast koji sledi, također smo razgovarali o nekim filozofskim temama koje se tiču naše civilizacije, opstanka čoveka i onog našeg unutrašnjeg sveta koji projektujemo na svet oko nas. Pre nego što krenem, želim da se zahvalim svima koji ste se prijavili na YouTube kanal i ukoliko vam ova epizoda bude bila korisna, niste se prijavili, uzmite to u obzir. Također hvala svim našim sponzorima, možete ih pogledati u opisu. Uživajte u podcastu koji sledi. Želim da se zahvalim i našim sponzorima, posebno želim da istaknem saradnju sa Crux suplementima. Mnogo mi je značajno da budem optimalan, da budem skoncentrisan, da imam energije kada radim podcaste. I toliko puta smo pričali o važnosti mentalnog zdravlja, o važnosti fizičkog zdravlja, kretanju, ishrani, spavanju, suplementima itd. I zato kada uzem ashwagandu pred samo snimanje, pomaže mi da budem fokusiran, da budem skoncentrisan, da pažljivo biram sledeća pitanja i da dobro slušam, a kad uzem ashwagandu pred samo spavanje, pomogne mi da lakše zaspim, da brže zaspim i da kvalitetnije i duže spavam. Što se tiče kolagena, moja majka i supruga koriste kolagen već godinama i mnogo mi je drago što smo konačno pronašli jedan kvalitetan kolagen i na našim prostorima. Ono što izdvaja Crux jesu upravo najkvalitetniji prirodni sastavi samih suplemenata, kao i odnos prema životnoj sredini. Oni koriste staklene bočice i materijale koji se recikliraju. Ukoliko želite saznati više o benefitima ovih suplemenata, posetite njihov sajt, link se nalazi u opisu. Sponzor današnje epizode je kompanija Voden. Ukoliko nemamo filter, mi smo filter i ova izjava može da se primeni na različite aspekte u našem životu. Kada pričamo o vodi, ja koristim filtriranu vodu već godinama. I ono što mi je u startu smetalo jeste što mi je dostavljena na kuću adresu onim velikim plastičnim ambalažama. Svi znamo koliko je plastika toksična i opasna kako za naše telo, tako i za našu životnu sredinu. Zato sam odlučio da po celoj kući instaliram upravo Voden filtere, odnosno prečišćivače vode, kako u mojoj tuš kabini, tako i na samoj česmi, što mi omogućava da pijem zdraviju i čistiju vodu direktno sa česme. Jako je važno da ostanemo hidrirani i tokom dana, pogotovo ako pričate ovoliko koliko ja pričam, tako da u sebe zaista uvek nosim i njihovu Voden flašicu koja ne samo da čuva i održava temperaturu vode, već ima i svoj filter, tako da mi je praktično sve jedno sa koje ću česme sipati, jer znam da ću uvek imati mogućnost da popim vodu koja je oslobođena od hlora i raznih drugih hemikalija. Ono što mi se takođe dopada kada je Voden kompanija u pitanju jeste njihova misija i posvećenost da edukuju ljudi i podižu svest upravo o zdravom načinu života koji će biti optimalan kako za čoveka, tako i za prirodu u kojoj živimo. Ukoliko želite da saznate više o njihovim proizvodima, možete da posetite njihov sajt, a uz kod Kosogor dobijete 10% popusta prilikom svake kupovine. Link se nalazi u opisu. Ivan Kosogor podcast. Peti put kažeš, a? Peti put. Jel si brojao ili se sećaš? Budi iskren. Brojao sam. Da. A prvi put smo imali, nismo bili uživo. Sam ja tad bio u Americi? Da, da. I mnogo je lepo ispalo taj prvi... S obzirom da je online katastrofalno raditi u poređenju sa ovim, da. Ali ja sam i tad imao utisak da se... Baš kao znamo. Jest. Kao da si moj, znaš. Lepa tema nije, bila, lepo sve. Nije bilo onog neprijatnog 30-minutnog opipavanja, njušenja, razmišljanja, postavljanja granica, znaš, nego je baš bilo od samog starta lepo. Jest. Tako da, ali vidiš što ne bih upalio da je online, zato što mi je utisak od kad te znam, da te znam. Posle toga smo se viđali ovako, u ovom izdanju. U ovoj formi. Pomalo menjaš svaki put ovaj ambijent. Pa mora malo napredak. Što je super. Znaš, to je... Što je super. Možda neko kaže, pa, znaš, ne vidi se to toliko, dalje bitno, ali kao, nama je osjećaj bitno. Tako je. Znaš. Kako se mi osjećamo. Pričamo danas o sreći, o navikama, o navikama srećnih ljudi. Ajde da krenemo od definicije sreće. Je li moguće biti stalno srećan?
ne bi valjalo biti stalno srećan. I tako je nekako priroda i udesila da ne budemo stalno srećni. Sreća zavisi od hormona, jel tako? Kad ima dopamina, kad ima serotonina, mi smo onda srećni i to je ono što mi opisujemo kao sreća. I sreća uz depresiju je možda u psihologiji, odnosno u psihoterapiji, u psihijatriji, možda najzloupotrebljenija stvar. Depresija, sad se za sve, jel? Kad god je neko tužan 2 minuta, on je depresivan u stvari. A sreća je nekako marketinški trik. Jer sreća se svela, sad kad pogledaš šta je sve sreća, ono što se marketinški, odnosno što se komercijalno smatra srećom, i u stvari da mi to kupujemo. I konstantno kupujemo sreću. I to novcem, jel? Konstantno kupujemo dopamin. Kupit ćeš sladoled, dobit ćeš, jel? Malo više hormona sreće. Imaćeš seks, jel, dobit ćeš hormona sreće. Imaćeš, putuješ negde, ideš. Znači nešto radimo da bismo izazvali taj hormon. Njega u nekakvom drugom stanju nema. On se kod drugih životinja u suštini ne javlja u tom obliku kao kod nas i ima samo dve funkcije. A to je da, jel, da obezbedi hranu, da obezbedi te neke osnovne egzistencijalne stvari. Mi smo otišli mnogo koraka dalje i mi sreću pravimo, mi sreću romantizujemo, mi sreću izmišljamo, mi sreću kupujemo i tako dalje. Englezi možda imaju lepšu reč, to je ono kao well-being. To je kao nešto što je nasuprot ovamo, jel, sreće, u smislu da u tom trenutku ja nisam depresivan, nisam tužan, nisam suicidalan, ali nisam ni hiper pod dejstvom dopamina. Znači, ne treba mi dopamin, super mi je ovako. E, to je možda prava sreća. Ono što mi stalno zaboravljamo. To je možda moment, evo baš sad kad sam dolazio kad tebi ovamo od Beograda i izašao novi album Mark Knopflera, koji ima 74 godine, koji je bivši frontman, jel, Dire Straits, ali ima dugu, dugu karijeru već kao solo. I slušam njegov novi album koji je sinoć izašao. I razmišljam koliko je u stvari to lepo kada dođeš u te godine, a stvaraš i dalje si inspirisan i vuče te život i tako dalje. E sad, razmišljam da li sam se osjetio srećnim dok sam to slušao ili sam samo bio u nekom stanju da sam zadovoljan. Tu često grešimo. Zadovoljen, zadovoljan. To su dva različita totalna pojma. Mi imamo lepo to razdvojeno kao i reči, jel? Zadovoljen je u stvari ovo što smo malo pripričali. Težim ka dopaminu. Pa se zadovoljavam. I tu u to zadovoljavam ulazi svašta. Možemo, jel, od sladoleda do toga da postanemo zavisni od nekih droga, alkohola, seksa i tako dalje. To je zadovoljan, jel? A kad sam zadovoljan, ja sam u stvari u jednom opštem stanju, to je to što smo rekli well-being, jednom opštem stanju gde ne zavisim od dopamina. A lepo mi je. Sa toliko si stvari pokrenuo, moje pitanje je... Nije bio cilj. Ne. Moje pitanje je šta je onda objašnjenje nama ako mi kupujemo sreću, kao što kažeš po znacima navoda, i znamo da to neće trajati, ali mi konstantno imamo tu potrebu da kupujemo, da po znacima navoda kupujemo, ne mora biti samo razmjena novca, samo novcem, da. I stalno težimo ka tome i odsustvo sreće, da li nas plaši to, šta ću sada, kad ne znam, znaš, da li nam je taj dopamin, da li nam je postalo poznato da budemo tu i onda kad god nisam tu, nešto ne valja. Iako to nije crvena lampica, ali nama jeste. Ja sam te dobro razumio. Odlično. Dopamin ima strašne padove. To je problem kod dopamina. Mi ga izazovemo, mi ga napravimo, ili tako, ne, uradimo ono što treba da se on pojavi i mi smo onda, imamo taj osjećaj sreće koji je u stvari više euforija. Upadneš u neku vrstu euforije. Ali kada prestane njegovo dejstvo, on baš ima nagli pik da padne ka dole. I kada padne ka dole, to je osjećaj jako, jako loš. To nije depresivan osjećaj, to nisu nužno depresivan osjećaj, ali to je osjećaj bez dopamina, koji jedan put traži da se on vrati. Jel? Kao ovo nikotin isto ima slično dejstvo, pa pušači to isto opisuju. Zato pušači znaju da puše cigaru za cigarom. Jer, na primjer, nikotin drži samo 2-3 minuta, bez da se isprazne receptore, odmah se traži sljedeća cigara. Zato je moguće da neko puši 5 pakli dnevno, koji je notorni zavisnik. Isto i kod dopamina. I ti imaš te velike padove i ti veliki padovi zbunjuju ljude. To je ono što je problem. Zbunjuju u smislu, ja sad nisam srećan, sad mi nije lepo.
šta je sad ovo, jel? A očekivao je da će biti. A očekivao je da će konstantno da bude onako, jel? I težimo da konstantno bude, što si ti rekao, može li sreća i sme li ono uopšte da bude konstantno kod nas? Ne sme. Nekako je priroda udesila da nje nema toliko. Ima taj čuveni eksperiment sa tim šimpanzama koji je rađen 70. godina dok je još na životinjama rađeni ti eksperimenti. Ali on je pokazao jako puno. Gde su elektrodom jednostavno bombardovali taj centar u mozgu šimpanze koji je za sreću, jel? Proizvodili velike količine dopamina i serotonina i on je naravno upadao u neke stanja euforije i ne znam nije šta. I posle određenog vremena oni su nastavili dalje istim impulsom, isto sve da gađaju, ali šimpanza je postala ravnodušna. Znači ispraznili se depoji. To je ono što je problem. I nas priroda štiti od toga. Mislim, na skali od 0 do 10 ti ne smeš da budeš u desetci non stop. A upravo je priroda udesila da to varira u toku dana. Ti ustaneš ujutru je potrebnije da imaš, jel da bi te diglo iz kreveta, tad i adrenalin radi i kortizol i tako dalje. Tad bi valjalo da ima malo više dopamina, da te nešto podigne, to možda bude lep sunčan dan, to možda bude neka rutina, jel tako, koju radimo ujutru. Ali onda će neminovno u nekom trenutku da padne. Sa desetke na četvorku, pa će opet za 2 sata da se digne na šesticu. Znači, kako idemo i živimo, tako će to da fluktuira. I sad, poenta je u stvari da ono oscilira lagano oko te neke ose, koja je u stvari ta osa koju zamislimo kao neku vrstu homeostaze, jel? A ona ne postoji, to je samo utopijsko verovanje. Ne možemo da budemo u homeostazi, ali ako oko nje oscilira, na primjer, količina dopamina ili uopšte neko naše zadovoljstvo, onda je sve super. Ako su te oscilacije mnogo velike, onda to vuče ka nekoj bipolarnosti, onda to nije baš dobro, jel? I nije dobro kad toga uopšte nema i nije dobro kad to izazivamo konstantno da postoji, a to se dešava uglavnom kod adikcije, kod zavisnosti. Kako to izazivamo, da ne odemo sada taj korak dalje ka adikcijama, a kako to izazivamo na svakodnevnom nivou da nismo ni svesni? Pa, automatizam. Koliko mi stvari radimo po automatizmu, to nismo ni svesni. Ja mislim da preko 90% stvari su one naučene radnje ili iz detinjstva najviše, a negde umeđu vremenu naučimo i neke nove radnje, pa i njih ubacimo u taj automatizam. I negde nismo ni svesni da smo uradili nešto zbog čega, jel, ne pitamo sebe zašto sam to uradio, nego jednostavno samo zgrabiš čokoladicu sa strane, znaš, nisi ni razmišljao o njoj i ubaciš u usta, nisi ni svestan njenog ukusa, nisi ništa, samo si ubacio. To su ti nesvesni momenti kako neke stvari radimo. To se jako često sreće. Ali taj automatizam je jako zanimljiv. Zato što se mi, na primjer, na psihoterapiji jako puno bavimo upravo to, otkrivanjem uverenja iz prošlosti, kako ta uverenja danas ljuljaju tog čoveka, po istom principu, koliko on u stvari ušao u taj autopilot i kako da se on od toga oslobodi. E sad, kako mi uđemo u autopilot? Pa, kad si prvi put seo automobil, sećaš se. Gaz, kočnica, kvačila, aha, ovde ova, aha, sad radimo ovo. Znači, ponavljaš sebi korak po korak svaki segment radnje. I to si radio minimum 100, 200, 300 puta, dok nisi danas došao u stadion gde voziš kola i slušaš podcast. Slušaš muziku i pevaš, pričaš sa nekim, tu pričaš preko Bluetootha na telefon. Ne razmišljaš o vožnji, a ništa nisi ugrozio. Sve super, čak si možda i bolji kao takav vozač, zato što je to na nivou automatizma. I to se isto dešava i sa našim uverenjima, to se isto dešava i sa našim navikama. One dođu do nivoa automatizma da mi to radimo, uopšte nismo svesni da radimo. Nekad ni zašto radimo, a pogotovo nismo svesni onih segmenata, jel, koje radimo, koje su nas dovele do automatizma. I šta se sad dešava? Kad ti hoćeš da dovedeš u pitanje neku naviku ili nešto što radiš, ti bukvalno moraš svesno da pozoveš sebe kao da si ušao u automobil, ti si iskusan vozač 10-15 godina, ali si ušao u automobil i kažeš sebi, ok, danas neću da vozim po automatizmu, danas ću da razmišljam o svakom segmentu šta ja tu radim. E tako isto moramo i uverenje da dovedemo u pitanje. Ali je problem u tome kako da mi ovo osvestimo. Možemo sad na nivou vežbe, jel? Damo mi na psihoterapiji zadatak, jel? Ali to je, mora da postoji stalno u životu te osobe nešto što će da ga obaveštava i alarmira da neka svoje uverenja dovodi s vremena na vreme u pitanje. Ispadne da je automobil, mislim, pametnija mašina od čoveka, a nije pametnija mašina od čoveka, da se razumemo odmah, jer zato što ga je čovek stvorio. Jel? Ali jednu stvar koju je čovek ugradio u taj automobil, a u sebi nema, je lampica za gorivo. Meni se malo preupalilo. Isto momenta sam gledao gde, pošto mi auto mnogo troši, jedna sam isto momenta gledao gde se nalazi pumpa. Znači, isto momenta sam reagovao, isto momenta sam nešto uradio. Gde je nama ta lampica za razne stvari? Nema je. Ili ćemo da stvorimo ili... Sad sam te da te pitam, ako kažeš da je priroda to lepo udesila, a mi smo nekim našim stilom života, nekim navikama prestali da osluškujemo svoje telo, ili možda čak i da pogrešno tumačimo te poruke, jer ako se
u meni javi neka nelagoda i ja kažem ok, sada ću da odem i da, ne znam, odem da se najedem ili odem u shopping ili odem da gledam neki film. I to sada neko možda tumači i kaže pa dobro, to ti je beg, to ti je nešto si možda lepo uradio, znaš. Zašto su nam nejasni ti signali postali? Mm-hmm. Zašto je, ako ja već težim ka nekom osjećaju zadovoljstva, zašto skrenem, rekao si lepo tu razliku između zadovoljen i zadovoljan? Uh-huh. Zašto je lakše otići da se zadovoljim, a ne da uradim nešto što je, što ću biti zadovoljan? Da, zadovoljan, da, zadovoljen. Da, vrlo je zanimljivo kako si to opisao. Znaš, i logično je i jasno je na racionalnom nivou, ali ti sklizneš. Zašto? Zato što je brži efekat. Nekako se kod nas svelo sve to na instant i na brzo. Strpljenja nema, ali to nije samo problem današnjeg vremena. To je jako dug ovaj problem ljudske psihe da nema strpljenja. Ta neka svest, verovatno, o prolaznosti života nam ne da nam strpljenju. Jer znamo da nam je ograničen život, plašimo se da će, jel, svesni smo da koliko sutra već možemo da izgubimo život, a naravno možda ga živiš još 40 godina, ali ti to ne znaš i ništa nije garant, znači anksioznost, jel? Jer ne znaš šta će biti s tim. Sa tom svešću o svemu tome mi smo skloni ka instant. I skloni smo da se nešto brže desi, a ne da se desi postepeno onako kako treba, prirodno. I zato je to brzo izazivanje dopamina, čak čini mi se da sve i teži se ka tome. Kako se okreneš na ulici, sve što vidiš u stvari je namenjeno da ti stvori tu iluziju, jel? Od reklama do boja koje se koriste, ovaj, da bi nam napravila, jel, tu sliku ulepšanog sveta ili ne znam nije šta. I onda mi naravno preći da uzmem nešto što mi kratko i što znam da će mi ovaj, skrenuti misli. Nije to u stvari, nije to poenta što sam samo dopamin. Tu su poente čula. Mi inače čulima skrećemo temu sa prošlosti, budućnosti na sadašnjost i to je okej, okay. Ali i čula su mač sa dve oštrice. Ako ih koristimo kako treba, mi možemo da budemo u jednom ozbiljnom, lepom stanju mira. Ako koristimo čula kako treba. Meditacija, molitva, bilo šta na tu temu je u stvari aktivacija čula. Ti si svestan svega u tom trenutku, svakog svog ovaj, svih pet čula u tom trenutku si svestan. I postoji mir. I to je ono što zovemo mir. Znači ne sreća, nego unutrašnji mir koji ćeš ti da stvoriš. Vidiš, mir se traži kao definicija i svi kažu, od religija do sada verovatno i nauke, da je to ono što nam je potrebno. I postavlja se ono pitanje, ćeš da budeš u pravu ili ćeš da budeš u miru. Za mene, kada razmišljam sada o miru i o ovome što si ti sada pričao, i spomenuo si čula, šta misliš o ovoj ideji? Da li misliš da su čula tu da nam pokažu odvojenost, koja je isto vreme paradoks, zato što ništa nije odvojeno, zato što je sve jedno, ali sve je odvojeno. I onog trenutka kada ti udahneš i kada pomirišeš, ne znam sad, ja pije čaj od nane, i ta nana je mene u jednom trenutku kao da me usidrila. Smiri. Mhm. Znaš, i svest o tome da ja nisam moje telo, da ja nisam moja čula, da ja nisam moja potreba da odem u kupovinu, ni moja potreba da osetim ukus paste ili šta god, je ono što mi u datom trenutku da osjećaj mog mira. I to je ono kad ti kažeš, dobro. Zašto je dobro? Paradoks postoji onda? Zašto je ta odvojenost? Pa to je ono što sam rekao, da su čula u stvari mač sa dve oštrice. Znaš, čula su put ka miru. Ja krećem od te osnove da sreća nije mir. Da sreća nije mir. Odnosno da ono što mi pokušavamo da težimo ka miru i da nađemo mir, to nije na onoj strani gde se nalazi sreća. I to nije na onoj strani gde je apatija. I gde je suicidalnost ili gde je duboka depresija. Tu nisu sreće. Mislim, tu nije mir, pardon, ne sreće. Tu se ne nalazi. Zašto se ne nalazi u sreći? Evo upravo to. Zato što ta čula, koja su u stvari naš jedini kontakt sa sadašnjim svetom, ona mogu da budu, jel, izuzetno u ekstremnim varijantama korišćena. Pa tako imaš, praktično sve smrtni grehovi, kada pogledaš, su vezani u suštini za čula.
Jedan od njih je jeli hrana i ne znam nije šta. Znači, ono, jel ogrezlost u hrani i piću, na primjer. Znači, to je preterano korišćenje ili neadekvatno i nezdravo korišćenje sopstvenih čula. Seks, to je čulo dodira. Ti možeš da budeš zavistan o seksu. Ti možeš da imaš danas 30 seksualnih odnosa što će da te uništi. Jel tako? Psihički i fizički. A možeš da imaš jedan u kome ćeš da uživaš, jel? Kako treba. Znači, sve, ako uzmemo sad svako čulo, naći ćemo neku konotaciju. Znači, ako koristimo čula za mir i u svrhu mira, znači ako znamo tu pravu dozu da ne preteramo, onda ćemo doživjeti vratno mir. Onda ćemo doživljavati te mirove u toku svakog dana ili u toku nekog perioda, ne znam nije šta. Ali ako preterujemo sa tim i ako nam je cilj samo da dobijemo onaj instant jak proizvod, ekstazi proizvod, onda ćemo doživljavati te euforije i užasne padove. I ti padovi su opasni. To je inače i kod zavisnosti veliki problem, što su ti padovi oni što uvlače ljude u zavisnost u stvari. Jel? Tako da tu negde moramo da balansiramo između to dvoje. I nekako si ovo si lepo pisao, mislim, kako to tu celovitost cele te priče, a ima puno paradoksa. Nismo mi krivi za taj paradoks. Nekako malo nas je nabaždarila priroda sa nekim stvarima što mi smatramo da smo se tu kao izdvojili od životinja, smo tu nešto kao mnogo pametniji od njih zbog našeg savršenijeg mozga, apsolutno. Ali taj mozak nam je doneo veliku odgovornost i veliku patnju. Jer kad ti pogledaš jednu životinju koja se odvoji od svog roditelja sa 2 meseca, na primjer to od pre neki dan u zoološkom vrtu gleda neke ptice i sad piše tamo posle 2 meseca, do tad ih drže sa oba krila da ih neko ne slučajno ne uhvati u gnezdu. A posle 2 meseca oni idu sami. I oni se više ne sećaju svojih roditelja. Oni ne znaju ni svoju porodicu, oni ne znaju ništa. Znači oni nemaju nikakvi kontakt sa prošlošću. Osim onaj iskonski upamti šta je opasnost da te neko ne pojede. I tu završavaju sa prošlošću. Zato nemaju depresiju. Životinje nemaju depresiju. A opet nemaju svijest o smrtnosti. Sopstveno, oni mogu samo da predvide opasnost i mogu da predvide, da osete da će da umru, ne znam, nije za 10 dana, na primjer. Ali to nije svijest o smrtnosti njihova. Znači, oni žive svakodnevno sa svešću o smrtnosti. Oni praktično nemaju ni anksioznost. Oni imaju samo zdravu anksioznost kada vide realnu opasnost. I šta se onda dešava? Onda su u miru. Oni su zaista u miru. Kroz čula. Da li bi to kada bi bilo kao specifičan slučaj za nekog čovjeka, da li bi to bilo u kategoriji nekog duševne bolesti, u smislu da kada mi ne bismo imali mogućnost da osetimo anksioznost i depresiju. Jer se... Ne, ja to više vidim kao nekog monaha u pećini, znaš, koji se polako miri sa svojom prošlošću i negde je stavlja ad acta, a nema, ne očekuje ništa od budućnosti i nekako se tu u sadašnjem trenutku je, jel, da li se moli, da li meditira, da li radi bilo šta, u sadašnjem trenutku je, ja to baš vidim kao potencijalni mir. I to vidim i kod životinja, jer životinja kada je mirna, kada sedi lava, kad vidiš kad ne lovi, jel tako, on leži po ceo dan i onako gleda na tačku i to je to, jel? To isto ćeš sresti kod nekih ljudi koje mi ovde nazivamo da su pronašli duhovni mir. Kada kažemo za neko da je pronašao duhovni mir. Ti nećeš njega vidjeti na žurci kako se peva, vrišti i ne znam nije šta radi, a nećeš ga vidjeti ni depresivnog da hoće se ubije ili ne znam nije šta. Vidiš, meni kao ta krajnost deluje u smislu da nije nužno loše imati opciju za to. Nužno je loše koristiti to kao neku zabludu ili izgovor, ali mislim da je baš kao što si rekao, ne treba stalno biti srećen, ali isto tako ne treba ne stalno biti tužan. Apsolutno. Ali mogućnost, taj slobodna volja i izbor koji mi imamo, ali ne samo izbor, sad ti kažeš pa, znaš, izaberi da budeš srećan. Nije to. Tu su uključeni i hormoni, priroda, biologija samog našeg tela, zatim naša emocionalna zrelost, zatim okruženje u kom živimo i cijela ta kompleksnost u kojoj mi treba da plivamo i da naučimo prvo da plivamo. Jeste. Jel znaš? Jer sa jedne strane, kakav bi svet bio da nemaš sećanja na prošlost ili da nemaš neku vrstu straha od budućnosti. Kako bi se muzika stvarala, kako bi se slikalo, kako bi se poezija... Umetnosti ne bi imalo.
Jel me razumeš? Pa naravno. Pa ja se zezam sa mojim kolegom, često kažem, rekao, ja Tomu Zdravkovića nikad ne bi prihvatio na psihoterapiji, da je nateran i da on hoće da dođe, ja bi prekršio etički zakon, rekao, ne, za vas ne može psihoterapija. I pazi, učinio bi s jedne strane užasno delo, jer pustio bi čoveka, jel, da utone u svojoj, da kažemo, nekoj vrsti depresije i melanholije i da kažemo, jel, u alkoholu, on je bio zavistan čovek, ali šta na drugoj strani bi ubio sve ovo što je on stvorio, što je uradio, s čime je nastavio da živi i nakon svoje smrti i čime danas mnogi ljudi kroz taj njegov rad poisto veću. Njegove pesme su, kao i mnoge pesme, kao i mnoga umetnička dela, su u stvari terapija. Ljudi kada čuju ono što je on opisao u pesmama, oni se poistovete s tim, jer su slično doživjeli. Automatski ti bude lakše. To jeste poenta psihoterapije, grupna psihoterapija. 5 ljudi koji su slično prošli. Ništa bolje nema. Njima samo terapeut bude kao admin grupe. Znači, on samo stoji tu, jel? I koordinira da slučajno ne ode u nekom smeru. Ali oni sa svojim različitim iskustvima, sa svojim različitim načinima kako su prebrodili neke stvari, pa najbolje sebi jedno drugom pomognu. Kućeš bolje. Da. Tako da, ja apsolutno nisam za to da tu mora da postoji jasna granica. Mi smo ipak, koliko god taj moment gde smo se mi odvojili od svih ostalih životinja, to nije puko ono kao samo u piramidi lanca ishrane i ne znam nije šta. Mi smo masu prelepih stvari stvorili svojim našim mozgom, ali i masu užasnih. Ali tu smo da učimo, znaš. E, bravo. To sam isto, dok si malo prepričao, o tome sam razmišljao koliko u stvari mi moramo da iskušavamo te stvari. Mi moramo da probamo nešto. Ne sad sve i svašta, jer ne moram da probam se drogine da bi znao da je to užasno. Da probam heroin. Ali, uzmemo čokoladu, jer ona izaziva neku sreću ili dopamin i tako dalje. Ako ja uzmem serotonin u stvari, ako uzmem čokoladu, ja moram da odredim koliko je meni to okej, jel? U kojoj dozi ona mene počinje i ja osjećam da me čini nešto loše, nešto mi muka, nije mi okej, a u kojoj dozi mi je ona pravo ono što mi treba, da nisam preterao, a dobio sam neki efekat. I to postoji u svačemu. Kad pogledamo sve oko nas, u svačemu tako nešto postoji. Ova kafa koju ja pijem, jedna je verovatno okej, jel? Ima neku poentu, ima neku, možemo da pričamo o njoj, ali 4 su užas. 4 će ti zvuku svu vodu iz mene, imam da upadnem u neku vrstu euforije, u neku vrstu da mi se tresu ruke. Jel? Ali 4 nesvesne. Pogotovo 4 nesvesne. A najčešće su 4 nesvesne. U najvećem procentu slučajeva su 4 nesvesne i ima ljudi koji to i svesno rade, ali ni oni ne mogu da objasne sebi zašto to rade. Tako da to više spada u nesvesno nego u svesno. Ne stanemo mi, ne pitamo se zašto. Uglavnom koristimo kako. Kako da dobijem dopamin, kako da dobijem serotonin, kako da budem srećan, a niko se ne pita zašto to hoćeš. I da li ti to u ovom trenutku baš treba ili može nešto drugo. Retko kad. Ovo je dobro. Razlike mi se zašto i kako. Stvarno, vrlo, vrlo zanimljiv pristup. Rekao si i pre nego što smo upalili kamere da si oduševljen predavanjem koje ste imali na nekom fakultetu, da je bilo mnogo mladih ljudi. I to je upravo ta, ovo što sam ti sad rekao, mi smo tu da učimo, tu smo, kad si ti imao 18 godina, da si imao prilike da ideš na predavanja. To je bio glavni utisak celog. To je bio glavni utisak. Meni je stiglo jako puno poruka na Instagram od ljudi koji su otprilike neka izgleda moja generacija. I svima je bio isti komentar, zašto mi ovo nismo imali na fakultetu? Gde je nama ovo bilo? I tako dalje. Tako da ti da li biste vi danas čuli? Da li bi ti čuo to? Pa ja sam se posle setio da je nas, na primjer na medicini, koja je onako malo uštogljen fakultet, pokonzervativan, reklo bi se, jel? Koji se ne bavi toliko, što je jako čudno, jel? Ne bavi se toliko ljudskom psihom, osim na psihijatriji. Sve ove ostale stvari su opipljivo vidljive mehaničke stvari ili je neka, da kažemo, mikro priča, koja je opet naučna priča. Nedostaje taj, na medicini dosta nedostaje te duhovnosti i nedostaje tog, kako se kaže, psihološkog života. Kažem, samo se pomene kroz psihijatriju, to je jedini predmet koji se time negde bavi. Međutim, mi smo imali izborni predmet i ja sam sticajem okolnosti izabrao taj izborni predmet. To je bilo nešto vezano za socijalnu medicinu ili tako nešto. I jedan profesor koji se zove Karel Turza, ima jako zanimljivo ime i prezime, nam je na toj grupici nas koji smo se prijavili za taj izborni predmet pravio tako te zanimljive neka predavanja i stvari. Između ostalo, jednom je pozvao Zorana Cvijanovića, glumca, koji nam je pričao o svom životu, o nekim iskustvima, o
razno raznim stvarima i tako dalje. Ja se sećam toga, eto, kao nečega lepo što nam je neko bio pripremio, to je bilo samo jedan jedini put da je neko organizovao. Ovi klinci danas se ozbiljno trude, ozbiljno su svesni, ozbiljno počinju rano da rade na sebi, što me negde raduje. Ima i ona druga krajnost, da negde jel se gube u celom tom nekom procesu i lutaju i tako dalje, nije im lako sa svim ovim informacijama i svim ovim što se danas dešava, ali ozbiljno su otvoreni i čini mi se mnogo otvoreniji da počnu da rade na svojom mentalnom zdravlju, da budu svesni i sebe mnogo ranije nego što su to bile generacije, naprimer moja ili pogotovo generacije pre. Isto, znaš šta, razmišljam sad dok pričaš, nije to odjednom sad naglo se nešto iseklo pa sam sad krenuli ljudi da rade. Ja mislim da je i, sad ćeš vjerojatno ti setiti i tvojih učitelja, ali to je bio posao na negde i učitelja da budu pedagozi, da budu tu da vode, da imali su veći domet, mogu tako da kažem. I onda mislim da je sa promenom našeg društva i sa promenom, sa uvođenjem digitala, telefona, sa gubitkom pažnje i tako dalje, onda imamo taj neki, kao naš, bilo je normalno da ti učiteljica kaže kad ureš nešto glupo, ej, to je glupo, nemoj to da ureš. Na način na koji to učiteljica kaže sa puno ljube, znaš, ono, druga majka. Mm-hmm. I onda je ta pažnja i sve to, onda, znaš, u jednom trenutku generacija nije čula više. Ja mislim da su to ovo 2000-to godište, tako, malo. Oni su tu. Taj prelaz. Znaš, e sad kreće opet da se diže taj stepen, ej, ovo nije okej, okay. Ja se osjećam loše, ja se osjećam izgubljeno, ja šta god da uradim, to nije to. Znaš, zapališ cigaru sa 11 godina. Da, da, da. Vrlo, vrlo velika crvena zastavica. Mm-hmm. Probaš pa vidiš da ovaj... A sve da tražiš sebe kao. Da, tražiš sebe u stvari kroz to. To nije traženje sebe, da. To je traženje štaka. Da bi mogao da hodaš. Da se osjećaš da, mislim, nekad stvarno nemaš nogu, nekad te stvarno boli noga, nekad si stvarno povredio nogu, a nekad misliš da si se povredio. Odnosno, osjećaš se nestabilno u samom procesu šetanja i hodanja, pa ti trebaju štake. I štaka svašta može da bude. Od tih nekih autodestruktivnih stvari, jel? Do čak, jel, ako ćemo da gledamo s jedne strane, nekada i religija i neke druge stvari mogu da budu štaka, jel, vade ljude u nekim trenucima kada im je teško. Ali ima ljudi kojima ne treba štaka. Mislim, samo to je jedan ozbiljan proces koji mora ozbiljno čovjek da radi na sebi, da dugo prođe svašta, da čak i isproba neke štake i tako dalje. I onda kaže, onda u jednom trenutku dođe do nekog stadijuma, pa dobro, ja sad živim, hodam, meni ne trebaju više štake. Ali to je uglavnom kod ljudi koji su ozbiljno, ozbiljno se suočili sa svetom, sa sobom iznutra, sa onim detetom u sebi i tako dalje. To su sad sve neke teme. Jel? Kako taj proces rada na sebi? Kad mi kaže neko, a šta znači više taj rad na sebi? E, sad mogu da ti pričam o tome 3 sata. Mislim, svašta je rad na sebi. Od pecanja preko odlaska u pozorište do meditacije, molitve, do nekih ozbiljnih otvaranja svoje prošlosti, razumevanja nekih uverenja, razumevanja društva, razumevanja situacije koje se dešava, razumevanja generacijskih jazova, opraštanja, pogotovo svojim roditeljima, opraštanja svim svojim precima, od kojih si hteo, ne hteo, povukao neke stvari koje dan danas po automatizmu vučeš. I sve to posle osvestiti u nekom trenutku i stati i to korigovati kod sebe, e, to bi bilo neki krajnji stadijum gde posle toga ti plivaš malo rasterećenije kroz ovaj okean. Kako si to ubacio? Malo rasterećenije. Pa zato što nikad nema tog. Mi smo u stvari svi na okeanu i svi su nekim brodićima, neko je na splavu, neko je na jahti, neko pliva, ali smo svi u stvari u jednoj istoj i nema cilja. Ovo je okean. Zamisliš planetu, zemlju koja je sva u okeanu, da nema kopna. E, to smo mi. I sad šta je tu, jel? Kako da što više uživam na tom brodiću, kako da svaki dan, jer šta se vrti oko mene? Oko mene se vrti more, voda, talasi i nebo i sunce, jel? Nekad je kiša, nekad je oluja, nekad je ovako. I to se smenjuje oko mene. Ali krajnjeg cilja nema. To, šta je krajnji cilj? Mislim, ne postoji destinacija, ne postoji ono New York, Pariz. To ne postoji. To ne postoji u smislu života. Ali postoji okean. Postoji plovidba, postoji brod, postoji splav, postoji nebo, postoji sunce, postoje... To postoji. Ali destinacije ne postoje. Zašto misliš onda da se toliko bavimo destinacijama? Zato što hoćemo cilj. Zato što hoćemo da nešto stane. Hoćemo da stignemo do nečega i da onda kažemo, aha, dobro, sad ne moram ništa dalje.
A to nije poenta života, da ne moraš ništa dalje. Jel mi stalo nešto, mislim, život teče, jel? Život je reka i život teče. I, ovaj, i on ne može, sa, kao, ako kroz tu metaforu razumemo, onda on nema cilj. Reka nema cilj. Reka ide, teče, kruži i to je to. Jel? Ona nema cilj. Čak kad ti kad misliš da se ugasila, ono stvari, ona ponire. Znaš, i opet ide neki krug. To me podsjeća na onu priču za ribu u okeanu i kad hoće da ide, traži gde je voda. I pita stariju ribu i kaže kuda je put do vode? Pa kaže, u okeanu si. Pa kaže, ne, neću u okean. Hoću da idem u vodu. Znaš, kao naš, upravo je ova tema sreće, ljubavi i svega. Mi imamo sve uslove za to. Već smo tu. Ali mi tražimo, nismo zadovoljni možda tim. Ne možeš da budeš zadovoljan sa onim što imaš dokle god gledaš šta bi moglo da bude ili šta tamo neko drugi. Ali koliko ljudi zna šta ima? Jer znaš, to je opet ona ideja kad znaš da nemaš struje, kada nestane. Kad znaš da imaš struje, stvari, kada nestane. E to je to. Otkud znaš da imaš nešto? To je ta svest. Da, to si upravo. Kako biti svega toga svesta, mislim. Pazi, to je onda se vraćamo na onu Maslovljevu čuvenu piramidu. Ovaj, on nije napravio tu piramidu, nego su kasnije... Zar nije to? Da, to sam nešto čuo. Pa to je piramida potreba, ljudskih potreba. Jel? Pa ona baza piramide je najosnovnije da možeš da dišeš, da možeš da hodaš, da možeš da ne znam nije šta. Onda iznad gore je egzistencija, ona puka egzistencija. Osnovna, krov nad glavom, hrana, jel, ovaj, smešta i tako dalje. Pa tek onda i dalje. I samo onaj vrh gore piramide je u stvari ono što zovu self-actualization, odnosno kako se to zove. Samo realizacija. Samo neka realizacija, ali to je samo mali gore piramidica. I u stvari tek kad to sve obezbediš, ti tek onda možeš da bilo šta mentalno radiš na sebi, razumeš, širiš priču i tako dalje. Dok se ovo ne obezbedi, praktično toga nema. Zapravo, dogod sistem funkcioniše ovako kako funkcioniše, gde je ovo moderno ropstvo, znaš, kada uporediš roba i nas danas, vrlo su slični kriterijumi, samo je malo lepše upakovano. Kako nema? Zadovoljni robovi? Da. Dogod postoji ovaj sistem, mi ne možemo da napredujemo kao civilizacija. Ne možemo. U tom smislu, ali da li je uopšte, mislim, civilizacija cilj da napreduje kao civilizacija? Pa pazi, ili će udariti u zid. Pa tako je. Na zdravlje. Ili će udariti u zid ili će napredovati, jer ne postoji ništa što stagnira u prirodi. Tako je. Čak ne postoji da stagnira, može si pravo, samo oscilira, udara od talasi, jel? Pomera se. Ko plima i oseka, jel? Pomeraju se samo, a tu su non stop. Mislim, ali znaš što je sad problem? Problem je malo ide i u onu priču što nas ima sve više i sad kako to, jel? Ovaj, a to je priča. Izađi na Zlatibor i vidjet ćeš, se kažu svi, Zlatibor se mnogo gradi, stvarno je kao veliko gradilište, ali samo izađi 2 minuta kolima i vidjet ćeš prirodu. Odatle, tako je. Ne mi razumeš kao, tako je, toliki je svet. Toliko ima, znaš, ono, ja sad dosta upoređujem sa prosto Amerikom, jer mi je prirodno mi je nekako, znaš, upoređuješ da li mogu da skočim sa 5. stepenice ili s 5. sprata, pa znaš, moram da uporedim da bi znao šta treba, šta ne treba. Aha. E tako upoređujem i život tamo i život ovde. I ja sad recimo nikad nisam bio u Dubaju, znaš, ja sad ne mogu zamisliti kakav je život u Dubaju. Mogu samo nešto da maštam malo, ali ne, ja ne znam kako je tamo. Zamisli kakav je Japan. A mi ovde živiš recimo 50 godina u Srbiji i veruješ da su pravila koja su ovde, da su to ista pravila svuda u svetu. I onda popiješ tu priču i onda kažeš, pa, znaš, svet je mali. Pa jeste, možda jeste, ali možda i nije. Ne mi razumeš kao, nekako mi cela ta ideja je da, ja mislim, ja sam nekako optimističan i pozitivan. Ja mislim da mi napredujemo, mislim da mi rastemo na neki način. Ali to je, nije onaj rast koji bi se očekivao možda u matematici. Znaš, možda bi bio dobar primjer onaj isprljanog kad tiganj pereš. I sad, ne znam, isprži si neko meso i ono to izgleda ok. Onda ti uzmeš da brišeš i da ga pereš, a on izgleda 10 puta gore. I onda pustiš vodu, on nov. E, ja mislim da smo mi tu negde
tik pred puštanje vode, ako me razumeš. Znači, deluje mnogo jest. Prljavo, ali deluje da se nešto radi. Pa, pazi, ti si, ovo što si rekao, to je progresija negde. Ovaj, kako ta progresija treba da izgleda? Znaš, ona progresija od svakodnevno po 1% bi bila idealna i onda ti lagano i postepeno rasteš. To je možda, to čak možda i to nije prirodno. Prirodno je možda dva koraka napred, jedan korak nazad. I konstantno tako da ide. Ako bi tako išao ceo svet, mislim da bi to bio konstantan napredak. Bilo kakva, evo matematičari to bolje znaju, ali u ekonomiji ili bilo gde, bilo kakva krivulja u kojoj imaš nagli pik, ne znam koliko visok, i to je za kratko vreme, uvek sledi pad. Zašto? Zato što pik više ne može dalje i onda kad više ne može dalje, on zahteva ili da se održava plato, što je užasno teško, negde uspeva, negde ne, ili polako počne da oscilira i da pada na dole. E zato te promene tog tipa, te instant promene kojima mi očigledno jako puno težimo i koje se jako puno nameću, su upravo opasnost i upravo su najveća kočnica progresije. Jel, ja verujem da mi negde treba da idemo unapred, ali ovo nas koči ta potreba da to ide mnogo brzo. Jer onda u stvari ti kreneš brzo i sve izgleda brzo i stvarno je fantastično. Eto, odjedan put telefoni, odjedan put internet, odjedan put informacije i to je taj pik, svi su oduševljeni i onda pad. I to je ono što sam mi opisujemo ovde, taj neki pad svega toga. Ali opet će da bude uspon, sa koliki je to je pitanje. Ali poenta je u stvari da kako budemo svjesni da bi to trebalo da ide ono, dva koraka napred, jedan nazad. Dva koraka napred, jedan nazad. Da bi nas manje bolelo. Da bi smo manje udarali od te zidove i da bi smo manje mi pričali danas o svemu tome. Jer ti i ja u suštini ovde, kad pričamo o svemu ome, mi vidimo pregršt benefita. Od, na primjer, mobilnog telefona, od interneta, od informacija, od svega ovoga. Ali s druge strane vidimo i neke mane. E te mane koje vidimo su uglavnom sunovrati tih visokih pikova i brzih progresija, ajde da kažem. Pa cijela prilika da ti ja sad ovo pričamo i da ovo neko može da sluša, a da se to organizuje ovako lako kako mi to organizujemo. Pa jest. Sada, danas, zamisli ovo pre 30 godina. To bi bilo 6 kamermana i neki ogromni ono, panel i neka ludila. Ti sad uđeš u neku prostoricu, snimiš, ali isto tako neko ko sad sluša ovo na internetu može da ode na internet i da pusti pornografiju. Jeste. Yes. I to je taj mač sa dve oštrice. Znaš, to je to. Ali to, do tebe je i možda do tog nekog vežbanja dopamina, ono što si pričao na samom početku, gde ti zapravo taj prag tolerancije na dopamin koji sve ti više treba da bi otišao gore, ali svaki put kad odeš više gore ti padaš više dole. Tako, sunovrati. I zapravo treba vežbati tu umerenost. Koja je za svakog specifična. Znači tu nećemo naći onu idealnu dozu leka koja svima i sad možemo napraviti ampule i to sad svi mogu da ubrizgaju i svima će im biti super. Ne, tu nema idealne te doze, nego će svako morati za sebe da to testira ili ne. I hoće li ošto time da se bavi. Zato opet se vraćamo na Maslova i na tu, ovaj kako se zove, piramidu potreba. Ne može time da se bavi neko ko nema hleba da jede. Ne može time da se bavi neko ko trenutno nisi tu. Znači tu nema... Naša, na primjer, psihoterapeutska priča počinje tek od kad su sve te Maslovljeve potrebe zadovoljene. E tek onda može čovjek da dođe na psihoterapiju. To je ono što je, nažalost, tako je, mislim. Psihoterapija nema efekta kod čoveka koji prolazi kroz teško, teško siromaštvo. Nema. Ima, ali ne u onom smislu kako to mi očekujemo. Zato što u tom čoveku je upravo potrebna, pre svega, psihička podrška. Pre svega da ima na nekoga se osloni, da može da se ispriča s nekim, da ga neko razume, da ga neko sasluša i tako dalje. To jeste neka baza. Ali za sa bilo šta dalje njemu je potrebno egzistencija da bi mogao bilo šta da dalje urati. To zaista ima logike i ja se nadam da ćemo, barem da ću ja doživjeti društvo u kom će to biti na neki način poboljšano. Delimično zadovoljeno. Ja se isto nadam. Mislim, postoje stvarno neke zemlje koje imaju socijalnu politiku jako dobro, rade na tome, ulažu u to, ne kažem. Stvarno ima ljudi koji su svesni od svega toga. Ali ima i puno siromaštva kad pogledaš. Možda od korone pa ovamo više nego ikad i vidljivije nego ikad. I to je neki drugi tip siromaštva. Te, toliko je povezanosti među nama sada, toliko imamo primjera i upoređivanja i konekcije i svega i tu smo, a opet tolike su razlike u slojevima. Kao sve možeš da dodirneš, a toliko si ono daleko zapravo. Jeste, nešto što bi trebalo da nas spoji u stvari da nam pravi još veće raslojavanje. To je ono što je problem. Opet to čišćenje.
na tvom Instagramu, i ja mislim da barem u posljednje tri razgovora sam spomenuo da ti ljudi obavezno zaprate, jer tvoj Instagram nije neka, ima i šala, to je ono što volim kod tebe, taj tvoj smisao za humor, ali to na story ima. Kako, da. Ali tvoje objave su vrlo onako u centar, vrlo praktične, vrlo onako da se čovjek zapita. Znaš, ja nekada bi tvoje objave mogao da koristim i kada pišem dnevnik, da prođem kroz to što ti zadaješ, zadaješ ljudima, zadaješ na vrlo lak način. Sad ne znam kako si svestan toga, ali hvala ti što to radiš. Dobijam nekih, meni to uvijek bilo jako bitno, dobijam takve informacije, hvala ti puno, jer je meni uvijek bio cilj, ja sam se zgražavao ranije kada vidim neke moje kolege, na primjer doktore ili tako, neko se pojavi i onda počet da nekoj emisiji od 15 minuta koju gleda cela Srbija, na primjer, poče da priča na terminima medicinskim, latinskim, ne znam ni što ljudi gledaju ovako. Mislim, mogu samo da gledaju da kaže jao što je on lep, pametan. Jel? Ali kad ti to spustiš na jedan normalan narodski govor ili da mogu svi da ga razumeju, pa to je valjda poenta, mislim. I ja volim kada nešto pročitam da mi ne bude autosugestibilno, idi uradi tako, nego da me ostavi da ja s tim danima prebiram po svom mozgu, razmišljam iz moje perspektive i tako dalje. Onda se ja trudim sve ovo što pišem da ima takvu neku konotaciju. Ali uzmi u obzir da nauka kaže, ako kreneš rečenicu sa nauka kaže, ljudi ti više veruju. Nauka kaže da... Da, veruje. Znači, da su to ovo navike srećnih ljudi. E pa, doktore nauka, kaži ti meni koji su to... Ti imaš 7 navika srećnih ljudi objavu, koja je meni fantastična. Ajde da prođemo kroz svaku i da vidimo zašto. Ajde. Ne pokazuju javno materijalne dobiti. Jel? Tako sam ja stavio tamo. Ne pokazuju javno materijalne dobiti. Pa mislim da ovo raslojavanje, sve će izgleda ovo što smo sad pričali ti i ja kao uvod ovde, nekako će se stalno ćemo se vraćati vjerojatno na svaku od tih. Ali upravo to raslojavanje među nama, to nametanje luksuza, nametanje nekakvih ciljeva tog tipa koje su u stvari samo zadovoljenje tih hormona sreće. Evo, na primjer, šta mi pada na pamet, sad smo ti i ja sedeli ovdje kod tebe na terasi 15 minuta pre početka emisije. I jako je lepo vreme i sve je super, je li tako? Ti to isto imaš i na Maldivima. Isto nebo, isto sunce, isto sve. Nemaš pesak, nemaš more, nemaš taj efekat, ali... Šta, imamo razgovor koji bi tamo, jel, da sedimo na Maldivima, razgovarali bi tamo. Pričali bi na isti način, sve bi radili isto. Jel? Samo taj efekat mora i efekat Maldiva koji upakuješ, kao što si rekao malo, kad kažeš naučno, to već ljudi otvaraju uši, kad kažeš ovde, jel, Maldivi ili ne znam nije šta, odmah se otvaraju uši da je to tamo nešto bolje. Da je tamo sedenje na terasi bolje nego sedenje u Brenovcu kod tebe ovde na terasi. Da li misliš da je verovanje da je to nešto bolje ili ja izgledam bolje ako sam tamo? Izgledam bolje. Mislim, delimično, jel izgledam bolje zato što to je, kulise su malo lepše i ovdje kod tebe tent tamo, ti ga ne vidiš odavno. Nema i ova druga velika firma iz Bariča koja nam daje subjektivan osjećaj da svi topimo olovo. Pa ne, ali mislim, te kulise su drugačije, ali ja često pitam ljude, pa čekaj, hoćeš, ne znam, najčešće čovjeka koji kaže hoću da budem bogat, hoću da imam milione. To je skroz okej, radi ka tome, teži ka tome, to je tvoj cilj, apsolutno. A šta je ono što ti dobijaš tu kada dođeš do te tačke, kada dobiješ milione? Pa kaže, dobijam ono sigurnost, čovječe, mogu mirno da ne radim kad god ja hoću. Mogu da odem na Maldive svaki drugi dan ako hoću. Tako. Dobro, i odeš na Maldive, šta radiš tamo? Pa kaže, tamo sedim i pijem piće, izvalim se na ležaljku, sunčam se, čovječe, uživam, čitam knjigu. Dobro. Znači, nemoj da odustaješ od tog cilja, idi ka tom cilju, radi to, sve to okej. Okay. Možeš li ti na dnevnom nivou, hoćeš li narednih 20 godina da strpaš svoje vreme, da bi težio ka tome da dođeš do te tačke, da odeš na Maldive i uradiš to, ili ćeš svaki dan to što bi radio na Maldivima da radiš i u svojoj kući. 5 minuta, ako imaš vremena. Isto imaš terasu, isto imaš ležaljku, isto imaš piće, isto nebo, isto sunce. Naravno nisu Maldivi, ali ti si napravio suštinu Maldiva 5 minuta u svojoj kući. Ne odustaješ ti od tvog cilja i dalje težiš ka tome i hvala Bogu da odeš jednog dana na Maldive. Ali zašto sve to što u stvari je poenta Maldiva, kad smo već uzeli ovo kao metaforu, zašto to ne praktikuješ svaki dan, a imaš ga?
E to je ono što je zamka. To često čućeš, na primjer, i lekare. Kao, što hoćeš da budeš lekar? Pa da bi pomagao drugima. Pa dobro. Znači, sad ćeš ti 7 godina da guliš stolicu. Da bi došao do tačke, da konačno uzmeš neku diplomu, da bi s time mogao da pomažeš drugima. Super, teži ka tome i to tako i treba. Ali, nemoj da propuštaš dane, jer ti danas možda pomogneš 5 ljudi. Možda pomogneš svom prijatelju kome mama, na primjer, je bolesna. Možda pomogneš svom prijatelju koga ostavila devojka. Možda pomogneš baki preko ulice da pređe ulicu. Znači imaš svakodnevno tih mogućnosti. A ne da čekaš neki moment, e, onda ću. Ili počet ću ja da radim sebi, na sebi i to kao to psihoterapiju, samo da posložim još, da završim ova 2 biznisa i ovo. Ne, ode vreme, ode 30 godina tu. Koji se tu još strah javlja od potrebe da pokazujemo? Jer tu je razlika između, opet sad pravim paralelu sa Amerikom, ljudi koji su bogati generacijski, ti nikad ne znaš koliko oni para imaju. Ništa na njima ne postoji od nekih ono brendova simbola. Do vrlo su jednostavni, vrlo su prizemni, vrlo im je sve u redu. Ljudi koji su tek stekli neko bogatstvo su ljudi koji se mnogo razmeću i mnogo su glasni oko toga i deluju trapavo, deluju nesigurno, deluju To su neke mlađe generacije, ili tako? Pričam ti ovako samo kao, ja gledam kroz našu priču i kroz našu poruku. Ja se provlačim kroz neku ideju o tome 20 godina od danas. I onda kažem, aha, da li mi se uklapa da ja pozovem nekoga sada u podcast? Da li to za 20 godina nešto ka čemu ja želim da se okrenem i kažem, wow, je baš dobar razgovor. Da li je to odluka šta ću okačiti na društvenim mrežama? Da li je to, znači, bukvalno sve provlačim kroz to koja je moja odgovornost u tome, koju ja poruku šaljem time. Ako se ja slikam u najnovijem autu, da li sam ja nekome ko sad ima 18 godina rekao, e, ovo je dobar primer, ili sam ja nekome od 18 godina rekao, vidi, samo ćeš se osjećati dobro ukoliko si u najnovijem autu. Yes. Pa mislim, zavisi kako ćeš pročitati tu poruku. Puno zavisi. Tako je, ali zavisi i od našeg sistema koji smo, mikrosistema koji smo stvorili, a to je šta je uspeh. Auto, kuće, avioni, kamioni i zapravo ne šta je uspeh, nego šta je poruka iza toga. Tek tada ćeš biti srećan. I sad on uzme ti super ideje o tome, ej, vidi, Maldivi, zašto ideš tamo, šta je cilj? O, čitanje knjige, čitaj kod kuće, moram da trpim sada. Odrekao sam se opet. Jel me razumeš, kao vrlo je zanimljivo. Ali pogledaj to. Kako si ti lepo rekao, šta ti uzimaš kao filtere za to da li će nešto, da li nešto da uradim ili ne. Ti si ozbiljne filtere postavio kroz koje provučeš to, pa onda odlučiš. Mislim da za ove ljude za koje si rekao da imaju jako puno novca, jel? To su, ja znam o kome pričaš, to su neki ljudi, onako, jel? Ove, Amerikanci pogotovo imaju to da nećeš na njima pročitati kroz njihovo oblačenje da li imaju milione ili nemaju. Ove, ali su oni upravo to, svoj posao koji rade, život i tako dalje, provukli su kroz neke filtere. I njima ne treba skup auto, ne treba im one, zato što u njihovim filterima ne postoji taj moment, aha, moram ovo da bih se dokazao. Neko upravo što si ti rekao, pravim podcast koji će se 20 godina da bude slušan. To je meni moj cilj. Ili će posle 20 godina da ima neku poentu ako ga ponovo neko posluša. Ili ću ja da se okrenem i kažem, aha, zadovoljan sam ovim. Jel? To je bio obeležio neki period. Ali oni imaju skup auto. To nije, nego ti ne znaš. Da, ne priča se o tom. Ne. Kao što sam ja ovdje rekao, ne pokazuju, odnosno ne pričaj. Upravo, zato sam ti rekao to. Ne pričaj. A, znaš da kod nas u narodu ima ono kao ne priča da se ne bi desilo suprotno. To su naše ove kolektivne uverenja. Nemoj da kažeš detetu da je lepo, pu, jel? I kako već imamo one stvari. Kad smo mi došli prvi put sa Vukom i moja majka, joj, što je ružan. I Emilio ovako. I prošlo jedno sat i po vremena, dva. I kaže meni, Ema, jel tvoja mama stvarno misli da je Vuk ružan? Ja kažem, molim, znaš, ja uopšte ne povezujem to. Ja rekao, zašto to kažeš uopšte? Ona kaže, pa u kolima je, znaš, kaže, ma ne, to se kod nas tako kaže, ali kao... To su kulturološke razlike, znaš, da. To su ozbiljne kulturološke razlike gde ti ovaj, imaš nešto, mislim, kod nas je jako zanimljivo zato što je kod nas stalno bilo neko tlačenje, neko mučenje, neko siromaštvo, neko... I onda je vratno narod iz toga, kad god je dobijao nešto svetlo, odmah je to zatamnilo, to sunce. I onda ovaj, iz tog straha se stvorilo
čekaj, ajde, ćuti kad je ovako, znaš, nemoj da pričaš ništa i ne znam ništa. Ima taj moment da kad čovjek nije dovoljno stabilan, a iznosi nešto, vrlo lako može da ga ovaj, okolina sputa u celoj toj priči. Zato je jako bitno da kad iznosiš nešto, da to možeš i da nosiš na sopstvenim leđima. Pa neka je to i bogatstvo ili ne znam ništa i tako dalje. Tako da negde ovaj, u ovoj celoj priči to neiznošenje napred je u stvari nemanje potrebe da ističem nešto što uopšte nije životna vrednost. Niti te definiš. Tako je. Ali ta potreba za validacijom? To je opet dopamin. Ali da li dobiješ zapravo tu validaciju? To je ono što je ključ. Pa ako si kupio nešto što će većina, opet je bitno ono da većina kaže i ti znaš šta je to, kako će većina, to je kolektivna reakcija ljudi, to i marketing stručnjaci znaju šta je ono što će oni da plasiraju, što će sigurno 80% ljudi da popije, 20% neće, oni njih ne zanimaju, ali 80% hoće. I ti ovdje isto imaš, ako kupim, znaš, u Srbiji, ako kupiš Volkswagen, zna da će 80% njih da odreaguje, a kupio si Nemca, svaka čast, znaš, a ako kupiš tamo neku Kiju ili nešto, znaš, onda neće biti takva reakcija. I onda ti već znaš šta će izazvati validaciju. I ideš da bi dobio tu validaciju. I kada dobiješ tu validaciju, da li si srećan? Malo si se nakljuko sa dopaminom, tih par momenta ti je super i eto da ta validacija neće biti non stop. Jel, on će ti to reći jednom, da će ti dva put, tri put i više se to neće pominjati. Postaće ti, i tvoj auto će ti postati zdravo za gotovo. Mislim, svaki auto dosadi posle godinu dana. Mislim, kakav god je. Može bude space shuttle unutra, dosadi. Jel ga gledaš non stop? Jel gledaš jedno te isto? I zato i ima već sljedeći koji ima 2 inča veći ekran i već izaziva više. Tako da ovaj klasično drogiranje dopaminom. Validacija, društvene mreže, lajkovi je klasično drogiranje, samo što nema štetne efekte po jetru i po bubrege, toliko, možda ima neke druge sistemske štetne efekte, to još uvek ne znamo, ali, ovaj, ali nema ove štetne efekte i zbog toga se još uvek nisu svrstali u onu kategoriju ko što su svrstali, ne znam, kokain i ekstazi i ostale. Mislim droge. Da ima na jetru, zato što zbog nervoze koju ti stvara to, da, to je zato vrlo zanimljivo. Ima nekih sistemskih, samo to još uvijek ne ulazimo u telo, ovo, znaš, ok, to je tableta, to je hemija, to je napravljeno, ono to mora kroz jetru. Pa mora i ovo kroz jetru. Sve ide kroz jetru. Jadna jetra. Zato jeste moćan, zato se i obnavlja. Zato se samo obnavlja. Samo da. Obnavlja, da. Iš priroda sve, kao da je znala da ćemo ovo da uradimo. Druga stvar, kažeš da srećni ljudi manje pričaju od drugih. E sad, tu je onako malo kao apsolutna istina, to sam imao jednu konverzaciju pre nekoliko dana. Kao da li je bolje čutati, da li je čutanje mudrost. Kaže, jeste, ali zavisnosti od toga da li si ti čutljiv, pa onda je bolje malo pričati, malo promeniti taj komfor, vežbati ga, ili, znaš, zavisi od situacije do situacije. Međutim, zavisi od situacije do situacije, pa ne možeš ti mene pozoveš u podcast i ja dođem čutim. Ne bi te zvao, ne bi bio 5 puta. Ne bi me zvao i ne bi bio 5 puta, znači ja zbog neke priče nešto pričam. Ali ja često osjetim taj efekat da, ne znam, posle 4 sata posla, na primjer, 4 seanse dnevno, na primjer, slušajući, besprekorno slušajući ljude i naravno razmišljajući i o pitanjima, razmišljajući o svemu tu i nekako posle 4 sata dođu moji klinci iz škole i iz vrtića, oni kao navijeni pričaju i onda moraš i s njima da pričaš, jeli tu i s njima komuniciraš i to je isto specifična vrsta komunikacije i onda dođeš uveče 8 sati i meni supruga kaže, što ne ideš nekim na piće da se vidiš nekim drugarima popričaš? Da više pričam, da više slušam, ne mogu ni da slušam ni da pričam. Znači imamo mi kapacitete, moramo biti svesni koliki su nam tu kapaciteti. Ali ovo što sam ja ovdje napisao, pričaju manje od drugih, jel? Kad pričaš ti se preslišavaš. I pošto moja supruga sluša sve moje podcaste, ne samo podcaste, nego gostovanja. Pozdrav za Draganu, da. Ona ide često, mislim, sluša i ove po televiziji i ostalo sad da god da se pojavim. I ona kaže, pa čuči, pa ovo si pričao tamo ovome, i to si isto to rekao. Pa ženo Božija, to je čuo jedan deo ljudi koji nije gledao ovo, pa će čuti ovo. Mi moramo se ponavljamo. I to bude malo i dosadno negde u nekom smislu. Mislim, ja to radim na nekom automatskom nivou. Ja ću reći, bez obzira da sam ovde kod tebe već pričao nešto, ponovit ćemo, nije bitno. Ovo, ja nisam ni svestan toga, ali ili ne može čovjek više to da isprati. Ali taj moment u kome ti u stvari
slušaš je moment kada učiš. Moment kada pričaš, ti se u suštini preslišavaš o svoje iskustvo, preslišavaš se ono što znaš, iznosiš svoje mišljenje o nečemu po još hiljaditi put, jel potvrđuješ sebi to mišljenje ili ga braniš, argumentuješ ili šta god. A kad slušaš, onda možeš da čuješ i drugo mišljenje koje ne mora nužno da prihvatiš, ali možeš da ga dovedeš na nivo hipoteze i da počneš da razmišljaš o njemu na nivou hipoteze. U smislu, jel on što je rekao ovo, govori svoje perspektive, kako izgleda njegova perspektiva. Znači, ja da bih razumeo zašto on to priča, prvo moram da razumem osobu. Ja moram da znam ko je on, šta je on. Možda čak i kako je njegovo detinjstvo, možda i neku njegovu sudbinu iz prošlosti. Da znam neku širu sliku, pa onda da formiram zašto on ima takvo mišljenje. I odakle to dolazi. A onda nužno da vidim šta ću ja sa tim, jel? Da li imam potrebu da mu menjam njegovo mišljenje, što je suluda stvar, najsuludija stvar na ovom svetu, jel? Ili da razumem njegovo mišljenje. To ne znači da sam ja to prihvatio. To ne znači da sam ja tu filozofiju prihvatio. Nego jednostavno samo razumem odakle to dolazi. I to je već odlična stvar. To je ona asertivnost o kojoj pričamo. Razumem te, naravno ostajem pri svom mišljenju, ali razumem tvoje mišljenje i tu smo negde da s tim. Znači, ne treba krajnji cilj da nam bude da svi na kraju isto mislimo. To je neka utopijska onda mislim, to tako je, zamisli da svi isto misle. Kako je to bilo dosadno? Da svi isto pričaju i da se svi slažu. Bilo bi puno dosadno. Da, ali ti sad pričaš o nekoj toj umetnosti razmišljanja koja zahteva malo više prostora. Zahteva emocionalnu inteligenciju razvijenu, zahteva socijalnu inteligenciju razvijenu, zahteva širinu razmišljanje o životu, nije puka, čak IQ tu može da smeta. Naprimjer, jako zanimljivo da ljudi sa visokim IQ-om imaju jako nisku emocionalnu inteligenciju, jako nisku socijalnu inteligenciju, to ćeš sresti kod ljudi specifične, postoje profesije čak, to su IT-evci, to su neki ljudi koji imaju matematičari i tako dalje, se jako slabo uklapaju u ove socijalne kategorije, jako se slabo uklapaju u emocionalno izražavanje i tako dalje. Tako da moraš da budeš osoba takva koja te to zanima, i da uopšte imaš i vremena i energije i da si otvoren za to i da to sve razumeš i da onda iz te perspektive, jedino tako možeš, ja stalno govorim klijentima da je jedini način da oprostimo, da razumemo određenu osobu. Ne da je pravdamo za to što je učinio. Pa kako, mislim, ne može pravdaš Damera, onog što je, kako se zove, što je one ljude... Pa onaj što ima na Netflixu, ta serija o serijski ubice, da, to je čuvena teška priča, stvarno jedna ozbiljna psihopata, ali na kraju se i on krstio, na kraju i on tražio tu neku spasu u Bogu i ostalo, ali kako ti, to je baš ekstreman primjer, i ta jedna crnkinja u stvari tu pokušava njemu da oprosti komšinica u kojoj on to sve radio što je radio, pokušava da mu oprosti i ne može da mu oprosti, jako je teško. E, taj put ka praštanju, to je sad težak primjer, ajde uzmemo bilo šta drugo što je jednostavnije, oprosti svojim roditeljima što te nisu usmerili baš u tom trenutku ili su uradili to i tako da je. Kako ćeš ti to da uradiš? Pa jedino tako što ćeš da razumeš zašto on tako razmišlja, zašto je tvoj roditelj u tom trenutku to tako radio. Onda ćeš da shvatiš da nije mogao drugačije, da nije umeo drugačije, da to nije njegovo, da to datira od njegovih roditelja. Da? Znači, ideš u širinu i polako razmišljaš šire, da bi to spustio, tu tenziju besa, da bi spustio na neki nivo da ti sada razumeš tu osobu, odakle to dolazi. Nijedno trenutka te niko ne tera da opravdaš i da kažeš dobro, on nije mogao drugačije, to ne znači da ga ti pravdaš kroz to. Već samo smiruješ sebe, smiruješ svoju reakciju na sopstvenu emociju, a to je uglavnom bes. Da, ali koji je korak pre toga? Zato što u ovome što si sad rekao, fali, ima most do toga, ima put do toga. To nije, aha, ok, ajde da probam da razumem mog oca, zato što ti dalje u tvojoj glavi imaš osuđivanje na tome. Oca, nebitno je, bilo šta da se dešava. Zato što mora da postoji neko što nije van tebe nešto, a ja ne znam šta, ja sa tebe pitam, tražim, ali fali mi da je to tek drugi korak. Pa taj klik šta će te dovesti do ovog drugog koraka što si opisao je nešto, svakoga povuče nešto. Svašta to može da bude, može da naletiš na neku knjigu sasvim slučajno što ti je neko preporučio, ti pročitaš tu knjigu i ti počinješ sad drugačije da gledaš na svet, odnosno nisi ti se doživio nekako katarzu, nego te samo to povuklo, bilo ti ulaznica. Šta je ulaznica za ovaj drugi korak? Ne to. Ali nema tu
tu onog jasnog šta je. Ulaznica može da bude, nekome će sigurno biti ovaj moj profil na Instagramu, da poželi da razmišlja malo drugačije ili da poželi da uđe na ovaj drugi nivo. Nekome će da bude neka knjiga, nekome će da bude neki film, nekome će da bude neka inspirativna priča, trenutak, svašta. Mislim, te katarzične promjene koje se dešavaju kod ljudi nemaju taj neki jasan recept kako da ti skočiš tamo. Osim da radiš na sebi, mislim da negde budeš svestan da želiš to, jel? Da se ne plašiš, prvo da se ne plašiš sebe iznutra. To je ono što ljudi rade. Ljudi beže od sebe i ne smije da se zagledaju u sebe, jer se ne sviđa ono tamo što vide ili se plaše. Jednostavno samo nemaju naviku, tu nepoznatim, pa se plaše. Ko što se plašimo smrti? Čega se mi plašimo? U stvari plašimo onoga što ne znamo šta je nakon toga. Nema pojma šta je tu. Tu se u stvari plašimo da nepoznate stvari. I taj strah od nepoznatog je najgori strah. Da li misliš da se mi plašimo nepoznatog u sebi ili se plašimo da izgubimo i ono poznato? Jer onda ko sam ja? Ko sam ja ako oprostim? Ko sam ja ako se ne držim slike da su mene moji roditelji pokvarili? Ko sam ja ukoliko kažem, pa znaš šta, ovo društvo jeste, Srbija jeste malo teža da se živi i mora malo da se na neku prevaru, nešto. Ko sam ja onda? Koje su moje onda mogućnosti? A ta promjena, malo pre si rekao promjena od kako do zašto, ja sam se često pitao, recimo, za mene kao kako ću ja da funkcionišem kada ne budem imao što toliko sreće. Ja zaista verujem da imam dosta sreće. Kad kažem dosta sreće da sam tebe upoznao, prvi razgovor nam je super prošao i od tada smo drugari. Dosta sreće da sam otišao u Kaliforniju i da sam stao da igram kolo pored Eme i da mi sada da si pokazao kako si igra kolo. Tako, mislim, to je prva stvar. Ali, boga mi, i ona. Ali, znaš, dosta tih stvari. Moje pitanje uvijek bilo, ok, a kako će to izgledati kada ne bude tako? I onda je Zoran Salopek, ne znam da li si čuo za njega, onda je on mene pitao u privatnom razgovoru van kamera, kaže, pitaj se samo zašto imaš sve to? I koja je tu samo okretanje cijele uloge i dobijanje moći za zašto? Fantastično. Pa, kako nas vuče i talasamo po tim talasima na onom okeanu, mislim, to je prirodna stvar. Mi ako se prepustimo, onda ćemo da talasamo. E sad, gde je tu naš deo odgovornosti? Ja to stalno uzimam, pošto meni je Drina tamo pored Bajne Bašte, ja tu provodim cijelo leto. I onda ti možeš da sediš u kajaku, jel, i držiš onaj, kako se zove? Veslo, jel. I sad Drina je mirna. Ona je mirna, ona, na primjer, sad trenutno u ovom trenutku je malte neko bonaca na moru, jel? I ti ideš po sredini. I sad, jel, sve je okej, ti se opustiš i puštiš da ideš kako treba. Možeš ti i da uzmeš veslo i da mlatiš sa njim iz onako, jel, iz nekog straha i ne znam ništa, ali straha kod tebe nema. Znači, dok te ona vuče, ti bi trebao da držiš to veslo i da polako posmatraš situaciju. Čim vidiš da polako navlači na jednu stranu, lagano veslo ka sredini. Ako vidiš talas je da je burno, onda se bori, jel? E, taj moment mi nemamo. Gde je naša odgovornost, gde je odgovornost prirode, gde je odgovornost, gde smo mi prebacili odgovornost sa drugog. To su tri aspekta. Znači, često, jel, priroda ima neke odgovornosti i ona će da uradi nešto i van naše volje. To je apsolutno, i to moramo da prihvatimo. Tebi je poplava ovde bila, jesi ti mogao šta da uradiš drugačije? Nisi, jel? Moglo je u stvari, ali dobro, nećemo tu temu. Moglo je drugačije. Moglo je da ne pukne brana. Da li si vidio na moje faci, pa si promenio? Moglo je da ne pukne brana, da. Slažem se. Ali, jel, bude vulkan, bude ovo, bude ono, desi se neka elementarna nepogoda. Prirodna. Ono što mi ovamo radimo je uglavnom loše delegiranje odgovornosti. Mi prebacujemo odgovornost na druge. Meni je lakše ovamo da prebacimo odgovornost na roditelje, iako znam da su oni krivi, iako je to možda činjenica, ali ovo nije sud. Život nije sud. I to što postoje pravila na sudu i što postoje zakoni na sudu, to ne postoji u prirodnim stvarima, ne postoje u ovom segmentu. Neće sud osuditi tvog oca što je bio, jel? Što možda nije jedan segment vaspitanja ispunio kako treba, jel? Neće ga osuditi zbog toga. Ali ga ti osuđuješ i ti mu na neki način daješ, prebacuješ mu odgovornost, deo odgovornosti koju danas samo ti možeš da preuzmeš. On danas tu odgovornost za tebe ne može da uradi ništa, niti da uradi drugačije. A fascinantno je koliko se naši roditelji, na primjer, menjaju, a da mi toga nismo svesni, jer mi u nekom trenutku odemo od njih i više nemamo kontakta s njima i mi ih i dalje doživljavamo kao one stare, a prošlo, na primjer, 20 godina.
I onda sam imao sam tih situacija na terapiji, na primjer, da devojka bude ubeđena da njena majka dalje misli isto kao što je mislila kad je ona bila u kući tu pre 20 godina. Ali je probala pa je pitala majku i onda je majka kaže, pa naravno sine, pa ovo su druga vremena, pa hvala Bogu da ja danas ne bi tako. Na primjer, jel? I onda su oduševi, ne može da veruje da to njena majka rekla. Tako da i oni se menjaju, naravno ne onim tempom i onim tempom kako mi to zamišljamo i kako to može da izgleda, jer generacijski jazovi su ipak generacijski jazovi. I mi nećemo razumeti naše klince u masi stvari, a pogotovo unuke u nekim stvarima, Bože zdravlja da doživimo. Ali moramo da razumemo da taj moment praštanja u tom celom segmentu kroz to razumevanje zašto je neko takav i kroz to da danas jedino ako ja preuzem odgovornost nešto mogu da uradim drugačije, jeste da mi on nije pokazao kako treba, ali je li to znači da ja danas ne umem da probam pa da vidim šta će da bude? Ne, nego ću da prebacim odgovornost, lakše mi je, kažem, ti si kriv i zbog toga sam ja danas takav. Što je činjenica? Što je tačno? A je li tu treba se staviti tačka? Ili možemo da napravimo i koji korak dalje? Kažeš, život nije sud, ja verujem da je život škola i sledeće tvoje navika jeste zapravo da oni uče stalno, a najviše iz iskustva. Da, pa iz iskustva. Prvu stvar koju smo napravili na planeti Zemlji je greška. A ta greška je bila kad smo pali u pokušaju da počnemo da hodamo. Ti si, znači, kroz greške si nekako naučio da hodaš, tako što si 100 puta pao, pa si stao na noge i počeo da hodaš. Ta greška je u stvari iskustvo. Ne mora nužno da bude iskustvo greška, može da bude i neki uspeh, može da bude nešto što si dobro radio, ali ceo taj skup svega toga u suštini je ono na što se mi oslanjamo u daljem nekom životu. I mi sad se tu postaje veliko pitanje koliko mi možemo u tom procesu i vaspitanja i bilo čega da nešto usadimo u nekoga, da mu to sutra bude benefit. U kom smislu? To je priča koja datira iz Biblije i to među prvim pričama iz Biblije o zlatnoj jabuci. Jel ti sad nemoj to? Pa namjerno će to uradi. Jer on mora kroz iskustvo da to provuče. A što mu više govoriš nemoj, to mu je sve izazovnije. I to je taj večito iskušenje u čoveku. Jesi ti pešao nekad ulicu na crveno? Ne. Šalim se. Na pešačku. Čak si me pogledao. Jesi. Mislim, više puta, jel ono, pretrčiš, samo baciš pogled, pretrčiš. Izvini, nisam mislio da me stvarno pitaš, mislim, da kako ne bre. Stvarno te pitam, pa da, svi smo. Nije za primjer. Nije za primjer, slažem se, ali smo to svi uradili, makar jednom u životu. A koliko su nam puta rekli da to ne radimo? Koliko smo puta, to smo u bukvaru prva lekcija, jel ono, kao, ne smiješ pređeš ulicu na crveno. Ne znam ništa. Do toga da smo, ne znam, seli u kola možda sa nekim ko je popio, a rekli su nam i to da ne radimo. I mislim, i masa takvih stvari gde su nam govorili da nešto ne radimo, a smo mi ipak probali, pa smo onda stali i rekli, aha, vidiš, to stvarno ne valja. Ili nismo stali. Ili nismo stali. Ema to super, izvim se što te prekidam, Ema to super radi sa Vukom i to je za mene, recimo, nov koncept, a to je da kad Vukiju kažeš nema nešto puno efekta, ali Ema mu da alternativu. I ona kaže, to nikad neću zaboraviti, kaže, ja sam neko, ne, stoji na stolu, znaš, a Ema kaže, čekaj, kaže Vuki, za stolom jedemo, za stolom crtamo, za stolom sedimo, ne hodamo po stolu, ali hodamo po podu. I Vuk siđe na pod, da je pokaže kako on hoda po podu. Instrukcije. Vrlo zanimljivo. Opcija, ej, vidi, nije ne, nego postoji gde to hoćeš da radiš, a postoji neki set pravila za ovo. To je kao ona tehnika gde ti kritiku pretvaraš u predlog. Znači, umjesto da iskritikuješ nekoga, kako si to radio kreteno, jedan si ti normalan, jer to ništa ne valja, ne znam nije šta, ti možeš da ga pitaš šta misliš kako bi to izgledalo kada bi pokušao ovako ili šta bi se desilo kada bi, pitam se šta bi se desilo kada bi to i to uradio ili kada bi, drugačije, apsolutno, pazi, narativ je sve. Jer nama je jedino sredstvo kojim se koristimo je jezik. Naravno i emocije koje pokazujemo facijalno, jel? I te neki gestovi, ali kad pričamo i kada pokušamo kroz komunikaciju da nešto uradimo, isključivo narativ. A narativ je tako malo, tu jedna rečenica menja čitav kontekst. I to je ono što moramo da koristimo. Naravno kad je baš malo dete, to je malo teže. I to kako se to dok ne propriča, dok ne može da te razume. Ali ne pričamo sve o djeci. Možemo da odemo dalje. Sada kad pričaš ovako s prijateljem, drugom, argumenti, pa priča, pa ono. I ti vidiš da je nešto pogrešio. Ako vam budeš rekao to si pogrešio, to ti ništa ne valja. Samo ćeš ne ići na kontraefekat.
Ali ako mu spakuješ to kroz nešto da on razmisli, da on dobije opciju, da on vidi dalje šta i kako, onda ga ostavljaš i u stvari delegiraš ako treba i odgovornost, ono što smo malo pričali. Daješ mu odgovornost u njegove ruke, ne uzimaš ti odgovornost. Ne uzimaš ti njegovu odgovornost, nego mu daješ odgovornost u njegove ruke da on odluči šta će kako će. A što kažeš da je učenje jedna od navika za sreću? Da je učenje jedna od navika za sreću? Pa nekako, ja učenje doživljavam kao celoživotni proces. Ja u učenju ne vidim, zato što sam to uverenje sam razbio, jer sam kao svi neki klinci, jel, ono, imao uverenje da kad završiš fakultet da to, jel, tu je kraj. Kao posto ga radiš i tu više nema učenja. I ceo život gledaš kako da prestane ono učenje, školsko učenje. Kad će se ovo već jednom završiti? To svi gledaju. Ali to negde ko hoće da stvarno prođe kroz sve te obrazovne institucije, to se završava kada završiš fakultet, navodno. To nešto si izašao posto fakulteta da ne znaš ništa. To je jedna priča. To je priča za sebe. Nego što u stvari vidiš koliko jedno široko polje, koliko svega ima i koliko u stvari to učenje je jedna bezgranična stvar. Ne u smislu čitanja knjiga i ovog obrazovanja, edukacije i ostalo, nego učenja kroz posmatranje prirode, kroz posmatranje sveta. Za mene najveće učenje ono što smo nekad kao klinci imali, ja tu emisiju nisam volao kad smo bili klinci, opstanak. Pošto su je bila 2-3 crtaća, pa onda ide opstanak. I onda kad vidim onu špicu za opstanak koja je prelepa, koju danas kada čujem probudi mi sve emocije, ali ja nikad kao mali nisam gledao, čak sam je proklinio jer više nema crtaća. E, danas, na primjer, obožavam kada vratim tako neku emisiju gde posmatram život. U stvari, kroz prirodu gledaš i kroz te aspekte učiš, jel, svakodnevno kako se u stvari ponaša priroda, šta je to. Znači, učenje je svuda oko nas i mi smo u konstantnom procesu učenja i to bi trebalo da bude sreća u smislu da se mi kroz taj proces stalno nekako osjećamo da smo živi, da se osjećamo živim. Jer kad prestaneš da učiš, ti u stvari pitanje je kakve su ti emocije u tom trenutku. Pitanje je da li postoje tvoje emocije, a svaka emocija je bitna. Kad naučiš nešto pa se razbesniš što si to naučio, je super. Znači da ti je stalo da nešto promeniš. Kada naučiš nešto pa te strah, super, hoćeš se zaštitiš. Znači svaka emocija koju si stvorio ili si pročitao nešto i srećan si, lepo ti je, lepo se osjećaš. Znači svaka koja izazove emociju dok učenje izaziva bilo kakvu emociju, super je. Kada više nema emocije, to je najopasnija stvar. To je apatija. To je najopasnija stvar. Kada ti ne osjećaš emociju ni na šta i ni prema čemu. A ljudi često to mešaju pa meni kažu ja ne osjećam emociju ni prema čemu. I onda ih pitam par pitanja i onda vidim da u stvari tu ima besa. Da tu ima nekog straha, da tu ima ovog onog. Znači ima emocije, dobro je. Ako zaista nemaš, a to su specifični slučajevi i nema ih puno, da se razumemo, u populaciji su opasne stvari. Apatija vodi ka onome najgorem, što mi je na dne psihoterapiji, jer uvek gledamo kako da to razdelimo, da reagujemo na te stvari ako se pojave. Zanimljiv koncept. Kažeš da je četvrta navika da su imuni na ljudske greške. E, odgovor na ovo pitanje je rešenje svih muka. Odgovora nema, nego stvari nas frustriraju. Peta navika je. Nas frustriraju ljudske greške. Mislim, nas frustrira ljudska glupost. Kada neko nešto uradi, je li glupo? Kako je moguće da je onako? Taj moment kako ćeš se ti pomiriti sa tim da tebe to ne otera, da te ne otera iz tvog sobstvenog balansa, to je ono što je najbitnije. To što je neko pogrešio, to što je neko radi neku glupost, ako ti na to odreaguješ burno, ako ti na to odreaguješ svađom, reakcijom, reaktivno, a ne proaktivno, jel, tebe će taj moment će tako da te baci u onaj moment u kom si ti, u kom više ti nisi u sopstvenom balansu. To je ono što je problem. A ti jedino iz sopstvenog balansa i iz te neke sopstvene zdrave atmosfere možeš da nađeš adekvatnu reakciju čak i na ljudsku glupost. Znači što ostaneš smireniji, što ostaneš na mestu, to ćeš naći kakvo takvo rešenje za sopstvene reakcije na sopstvene emocije. Što je preduslov za to? Se desilo. To je ozbiljno težnja ka onom miru što smo rekli. Ozbiljno vežbanje. Mislim, neko to ima urođeno, da se razumemo. Kad kažem urođeno, da ima sticaj okolnosti, da je moj život takav i da su mu možda roditelji bili takvi, strpljivi, objašnjavali strpljenje, viđaju to na korpus delikti kao način ili stil, obrazac ponašanja i tako dalje. Nema toliko puno takvih ljudi, ali ima
tih ljudi, koji već prirodno negde mogu da se adaptiraju na to. Za sve koji to nemaju, za sve koji su odrasli kroz reaktivnu priču, a većina je odrasla, jer mi obrazovanje iz emocionalne inteligencije nemamo, niti su nam roditelji objašnjavali šta su emocije i kako se s njima brata, niti su oni reagovali kako treba na njih, onda je to praksa i učenje. Ali to je praksa i učenje, nisi se ti ni rodio sa bicepsom kakav ti je sad, niti ti bio na prvom. Hvala, hvala. Nastavi, nastavi. Kako sam iskoristio da ga pohvalim. Znači, drugi rečimo, vežba si. A šta je to vežbanje zahtevalo? I da nađeš instruktora, i da nađeš da ti neko objasni šta i kako, i da uradiš posebnu ishranu, i da uradiš suplementaciju, i da uradiš ovo, i da uradiš ovo, i tako dalje. Znači, masu stvari si uradio, plus taj tvoj trud, i eto ga, posle 3-4 godina ti nešto vidiš, jel osjećaš se malo bolje, šetaš bolje, jači si, možeš više da podigneš, možeš lepše da uradiš neki posao i tako dalje. Generalno se osjećaš kvalitetnije. E tako isto i ovdje. Da bismo došli do te tačke gde ja mogu da sačuvam svoj mir čak i kada me ljudska glupost istera iz takta, e taj moment se vežba i praktikuje tako što padneš kao ono dete na 100 puta dok konačno napraviš taj prvi korak i onda svi oko tebe kao aplauz. Napravio si prvi korak, jesam, ali sam prethodno 100 puta pao. I to samo ja znam kako je bilo, jel? S obzirom da su ljudske gluposti, kako je Einstein rekao, ljudske gluposti i svemir su neograničeni, za svemir sam Znaš za tu izjavu? Poznatom, ja ne mogu da je uopšte parafrazio. Za ljudsku glupost nisam siguran. Da je neograničena. Tako da, s obzirom da se to menja i da se naša tolerancija i prag menjaju, ta vežba dakle nikad ne prestaje zapravo. I možda konstantan proces, tako je. I možda je i... Opet paradoksalno zvuči. Ja ne znam zašto sam ovih dana u paradoksu, ali tako mi sve izgleda. I sve preispituje. Zato što si došao iz Amerike u Srbiju. Jak paradoks. Od samog starta. Ne, ali stvarno, kad razmisliš o tome, što više vežbaš, upravo sve ovo što pričaš, to te gluposti postaju teže. Kao što i te u teretani kreneš sa 20 kilo, kreneš sa, ti moraš da reaguješ i treba ti još ta snaga koju si stvorio, počinje da ti koristi. Da, ali teško. Da, pa da. I traži da budeš konstantan. Ali i treba da bude teško. Pa i treba da bude teško, to je breme. To je nešto što nosimo na plećima i tu stvari, kad težiš ka tome, ti zaista težiš i ne sa ka sobstvenom samo miru, nego težiš i ka globalnom miru. I jedino tad tvoja energija ima ono što mi pričamo kako da svi proširimo jedne na druge, kako da ovo promenimo. Jedino tako možemo da promenimo, tako što će ta energija da izlazi iz tebe ka drugima i kamo lepe sreće, jer da svi ka tome teže i onda bi bilo kako treba. Ali ovo si dao si dobar primjer, zato što ako ti sad prestaneš da treniraš godinu dana, nećeš se ti na nulu vratiti kad se ponovo vratiš, ali si 70% izgubio. I ponovo ćeš morati, možda ćeš malo brže izgraditi, zato što već znaš put, ali ćeš morati ponovo stepenicama uzbrdo. To bi isto bilo kao tamo neki monah u pećini, jel, u isposnici nekoj, sad došao je do neke tačke, e pa to je to. Kao kraj. Znaš, kao, i ide će on dalje. A došao je u manastir i došao je u tu neku isposnicu da bi došao do tečke. Pa gde će dalje? Kuće dalje. Znači, to nema kraja. To je ono što se zavaramo. To nema tu proces da sam došao kao do vrha. Đoković osvojio 4 Grand Slema i sad to je to, jel, 4 pehara i kraj priče. To je i on možda kao mali mislio da kada osvoji ta 4 da je dosigao vrh. Nije, ima i dalje. I koliko je još osvojio? I što i dalje trenira? I što i dalje osvaja? Jel? Postaje stil života, način života. Jeste, i uvek ima više. Ima sledeći rekord. I on zna, ako sad ne ispiše te rekorde, nikad više neće kasnije, jel? A možda i ne mora. A nole i da može, jel? Da od silnih sponzora on bi možda i rekao neću. Ali i tu moraš da ispoštuješ neke stvari. Nije to baš tako laka priča. Ali, ako budem imao priliku da ga pitam, voleo bih da ga pitam, da li misli da bi bio srećan da vidi da je neko oborio njegove rekorde? Pa nije on sueta, mislim da bi. Zato ti kažem. Da li bi to bilo za njega ispunjenje kao on je dečko koji puno radi na sebi, to je vidljivo. Mislim da on tu nema taj problem. Mislim da njemu sad problem sadašnji trenutka, jel ovo je sad, on zna da će završiti karijeru kroz 2-3 godine i onda će se posvetiti jel, nečemu drugom. I ovo je sad što može da uradi. Mislim da isključivo zbog toga i eventualno ako ima neke obaveze prema sponzoru, kapiram da zbog toga sve ovo radi. Jer svaki posao, ako ne ubaciš neku
novinu njega s vremena na, na vreme, on postaje dosadan. I ovaj, tako da nekako, mislim, on je već pri kraju karijere, on je svoje dokazao i potpisao, tako da... Mislim, šta više. Ali kad smo kod sponzora i kod novina, Kregatin je izbacio novi ukus pomoranđe. Pomoranđe, znam. I lakše se otvara kesica. Pa da. Imate kod ispod... Ne pravi ispod... onaj prah, jel ono? Čekaj, vero, pusti ima da ispočem moj spod. Kao koga su platili? Imate, imate kod Kosogor koji možete iskoristiti neograničeni broj puta da dobijete 10% popusta. Divno. Ovaj, a, sljedeća navika jeste da se smeju više od drugih. Pa smeju se, ali to nije onaj smeh kao sekundarna emocija. Znači, ne moramo smeh da forsiramo da bismo, da bismo pošto po to jel, dobili validaciju s polja, da smo mi srećni, nasmejani, ne znam, da imamo smisla za humor i tako dalje. Često smeh može da bude, moj kolega skoro pričao jednu situaciju da je imao tu situaciju da, da dete koje je odraslo sa, sa ovaj, u kući u kojoj je otac bio odsutan, radio je ne znam nijegde godinama i nije se pojavljivo kući, a on je odrastao sa majkom koja je imala dijagnozu kliničke depresije i koja jednostavno kao dete malo, on je vidio da će to da ide u jedan sunovrat ako se tu nešto ne promeni, ovaj, ako se ta depresija prenese i na njega i tako dalje, i onda je on odlučio da bude mamin zabavljač. I razvije kroz to i smisao za humor i sve, jel? Samo da bi podigao tu atmosferu u kući, da bi majka bila nasmijana, srećna. I šta se onda desilo? Onda se, mislim, dok je tako, to je super, oni su tako preživeli. Ali se njemu ovom u životu dešava da već 4 ili 5 devojaka bira po sličnom šablonu i da mu se slične devojke dešavaju. Kao kakve majka? Devojke? Iste kao majka, mm-hmm. Tako je. Da je on njihov u stvari zabavljaš, da je on njihov, jel, onaj, kako se zove, on, on se smeje, zasmejava ih i ulepšava im život. Zašto je on onako najde devojku koja je već ista kao on, nema koga da, jel, on je ušao u ulogu, nema koga da zabavlja. Tako da je tu potrebno promeniti ulogu, promeniti, dovesti u pitanje svoju ulogu, korigovati svoju ulogu i tako dalje. Da li si primetio da li su češće muškarci duhoviti ili žene? Jer meni se nikad nije desilo kao sad u našem društvu i kao, e, kao, daj da pozovemo ovde, a cura je mnogo smešna. Mnogo smešna. Ne, onaj lik je mnogo smešna. Pozovemo curu, je mnogo lepa. Ali pazi, ja sam skoro čuo, i to je više puta devojaka, i kad testiram pa ih pitam, je li to tačno, oni sve kažu, da, apsolutno tačno. Kad devojke kažu, za muškarce, kaže, mnogo bolje da, da ovaj, kao muškarac koji ima smisao za humor, kako se zove, već vodi ljubav sa devojkom, a da nema seksualni odnos sa njom. Mm. I to je negde to je negde apsolutno tačno. Žene vole da budu zasmejane, nasmejane i tako dalje. E sad, to je sve okej, to je sasvim normalno. Mislim, na kraju krajeva svi to volimo. Ali gde je granica opet u tome, jel? I kako ja to izvodim? Ako je to usiljeno, ako to nije prirodno, jer pazi situaciju, na primjer, nalazimo se na nekom pikniku, lupom. I sad, sedi njih 10-15 drugara i ti imaš vic. Hoćeš da im ispričaš. Ultra dobar. Znači ti si apsolutno siguran u njega. Ali oni pričaju o politici, svađaju se, ovo je za ovoga, ovo je za onoga, pljuju se jedan po drugom. To atmosfera je katastrofa, ako da mislim, nije ošte za piknik, jel? I ti uletiš tu sa vicem, ispričaš ga i oni se okrenu ka tebi, pogledaju ti, kažu, bože, saču. I vrate se ka svojoj temi, nastaje se svađaju. A sad ta ista situacija. I prži se rošti, neko svira gitaricu, neko pričaju, svi su raspoloženi levo desno i ti uletiš sa istim vicem. Kaka je njihova reakcija? Svi će da se zasmeju, tako svi će da popadaju od smeha. Znači, traži tajming, traži vreme, traži prirodnost, traži trenutak i tako dalje. To moramo da budem zato pravi ljudi koji su, jel, kako se zove, komičari, jel, oni znaju to, oni znaju kako da ulete, da osete atmosferu, znaju da osete kako se ko osjeća, pa čak će nekad da odustane, oni dobri sam da komičari će da odustane od onoga što im je u scenariju, jer je osetio da... Improvizacija. Tako je, improvizacija. I samo majstori to mogu. Ali no, ne možemo svi biti majstori u humoru, tako da. Juče mi je bio Andrija Dabanović, ne znam da si naleteo na njega na Instagramu, stand-up komičar. Stand-up komičar, aha. Genijalan je. I kaže da je u stvari komedija jedna od najozbiljnijih umetnosti. Teško, teška stvar. Mnogo je lakše, kaže, rasplakati nekoga, nego nasmejati. Jeste. Znaš, preći neka drama ili thriller da prođe, to su njegove reči, nego komedija uopšte. Svakako. Znaš, tako da... Zato što je naš mozak je on lepo, jel, shvati zdravo za gotovo i samo ga provuče.
A ono što je tužno i što je opasnost potencijalna, jer tuga u stvari vuče u to da je nešto opasno, da se nešto desi loše, on to pamti iz razloga što to želi da memoriše da bi nas sačuvao od sljedeće neke opasnosti ili kad se ponovi taka slična opasnost. I to je ono što naučnici kažu na jednu negativnu stvar koja ti se desi je potrebno 7 otprilike pozitivnih istog momenta da se desi da bi anuliralo, što se nikad ne desi. Tako da u ovoj priči komedija je teška zato što ljudi to negde samo provuku kroz mozak i izađe na drugu stranu. Zato im je teže izazvati tu emociju. Nego zato si ti stavio 7 navika. Zato što je 7 navika. Odličan timing za moju komediju. 7 je jako ozbiljan broj. To je ono naš biblijski broj. Pa onda imaš 7 jarića, 7 kozića, 7 patuljaka. Naš. 7 jarića. Šest, hoćeš da ugosimo klimu? Da, maši. Da. Šesta, kažeš da pomaganje drugima ih čini srećnim. Ih čini srećnim. Isto mač sa dve oštrice. Opet doza, opet desmo. Zato što vrlo lako može se upadne u altruizam koji je onaj bolesni altruizam. Vrlo lako može se upadne u altruizam koji u stvari je, čiji upravljač drži ego, a ne drži izbalansirani ego. Pa onda imamo ono što Amerikanci zovu people pleaseri, to se kod nas zove udovoljavači, odnosno ljudi koji apsolutno ne misle o sebi ili čak žrtvuju sebe samo da bi drugima dali. To su ljudi koji ili nemaju onu lampicu za gorivo s početka priče, ili je ignorišu. Prođu pored pumpe, kao ne, nemaju vremena. Ili nisam ja taj koji to radi. Ili to je sebično ako ja sad sebi sipam gorivo. Meni se sviđa metafora za te people pleasere, a to je kada je neko gladan, a ti mu daš tiganj koja je vrela ručka. Zato što svaki put kada pomogneš, ti daš i osjećaj krivice. Jer vidi, ja sam se odrekao da bi tebi dao. Iako oni to možda ne misle. Ne. Oni nemaju tu nameru. Počesno. To je da. I to je vrlo, ne, to je kod nas u našem društvu, a to je to odricanje roditelja. Koje je meni jako bilo teško da prihvatim kada smo, Ema i ja dosta pričali o tome u Americi, jer ti u Americi imaš ljude, znaš, kod nas baba postane baba sa 50. Potpuno se ona odrekne, nosi istu odeću, nema, sve stavlja. I ja ne kažem da je to nužno dobro, ali ne kažem da je to nužno loše. Samo ja tražim i dalje za sebe definiciju svega toga, jer kako ti da sačuvaš sebe, jer čuo sam jednu fantastičnu stvar, kaže, za preduslov da dete bude srećno u životu, jeste da mu majka bude srećna dok je mlad. Mm-hmm. I da se sve na osnovu toga da gleda. I to je mene tako dotaklo. Zato što počneš da razmišljaš o tome i vidiš koliko se u našem društvu, kao što se kulturološki, kao što se prenosi razne te neke poruke koje si malo pre spomenuo, tako se prenosi i ja sam sve dao za svoje dete. Ali ti kad daš 100%, tebe više nema. Kao što kad I bi trčao... I namećeš mu da osjeća krivice. Jak, a ne znaš zašto. Pa bespotrebno. I to je tako da se uvuklo negde da se taj osjećaj krivice i stida, zato što su to uloge. To su uloge koje su bile već podeljene. Pogotovo to što kažeš, naši roditelji i ta generacija, jednostavno i taj sistem je zahtevao tebe rad. I svaki rad koji nije fizički rad ili koji nije kada ja nešto radim i nešto konkretno doprinosim, je bio osuđivan. Odnosno, jel, kad ti sediš i kontempliraš, kad ti razmišljaš o životu ili ne znam nije šta, ti si dokon. To je ono što je opšte poznato. Jel, i tu ide ono, dokon popi gove da krštava, ima i tih izreka i tako dalje. Znači, i kad tako odrasteš s tim, ti onda praktično imaš osjećaj krivice ako ti nešto ne radiš ili nešto ne daješ nekome. A plus uz to je išlo i da bilo kakva briga o sebi je isto samoživost i da je to nešto loše i tako dalje. Ja stalno tim ljudima koji su people pleaseri pa su malo skloni religiji, ja onda izvučem iz religije, jel, ono što je njihova, jel, crkva koju se mole, i kažem, čekajte, zar nije rekao ljubi bližnjeg svog kao samog sebe? Čak to i ne znamo, možda ide i kao samog sebe, ljubi bližnjeg svog. Ne znamo, radost radnje nije ni bitan, bitan je kontekst ceo. Naši ljudi nekad kažu ljubi bližnjeg svog, čak možda i stanu. Ne idu ovaj deo kao samog sebe. A pa si, kako je to lepo rečeno? Kao samog sebe. Moraš da kreneš od sebe. Jer to je ono, ako ja ignorišem ovu benzinsku stanicu, ako ja kažem, ne mogu ja, sebično je ako ja sad stanem i sipam sebi gorivo. Šta ti daješ? Odakle daješ?
kako je to što daje. Daješ onaj mulj od goriva koji je ostao na dnu, jel? Koji začepljuje Disney. Ne znam je šta. Ti to daješ toj osobi. Ne, ti moraš da imaš energiju, ti moraš da imaš vreme, ti moraš da imaš snagu da bi bilo šta išta drugome dao. Ja, kad osetim burnout, ne dešava se tako često, hvala Bogu, ali dešavalo mi se par puta da sam otkazao, to su jedine situacije kada sam otkazao seanse, jednom je bilo samo taj jedan dan zbog korone, eto, imao sam temperaturu, ali bilo je par situacije kada sam rekao da se ne osjećam dobro, u smislu da se osjećam ispražnjeno taj dan i da je bolje da pomerimo seansu za drugi dan. Iz kog razloga? Iz razloga što ja neću imati odakle a šta ću ja uraditi za taj jedan dan? Pa to je to, napunit ću to gorivo. Nešto ću raditi. Ako ništa, izaći ću 2 sata napolje i šetati kroz prirodu. Ili ću samo da spavam. Ili ću da uradim nešto treće za sebe. To za sebe da bih ja sutra bio tebi od koristi. Ali to je, mislim, u našem narodu to se konstantno bori sa onim ekstremom sebičlukom i samoživosti. Jer ljudi ne vide balans između toga, nego vide samo krajnosti. Ili dajem, ili se samo brinem o sebi. Zato što toga ima. Ima ljudi koji su zaista jako puno orijentisani samo na sebe. I baš narcistički orijentisani prema sebi. Šta je tvoja poruka za to? Pa moja poruka je da se osveste, zato što mi tu vozimo na autopilotu i vozimo onaj automobil na taj način. I nismo ni svesni zašto to radimo. Nego da uđemo u auto i kažemo, aj danas ćemo da vidimo šta, koliko ja to taj gaz, jao čoveče, pogledaj šta ja njemu radim. Ja njega držim do daske dole, pa to nije dobra vožnja, to nije pametno više, ja to nisam ni primetio. Mogao bih možda na pola da ga držim. E, po tom principu, šta bih ja od ovih stvari mogao da radim? Pa ne moram ja, jel, da radim ko što je moja majka radila. Vidim da je to u stvari jedna copy-paste radnja, takozvani replikativni skript, kako mi to zovemo, u psihologiji, odnosno kada se to samo prepiše, jel? Bez ikakvog razmišljenja, bez ičega, samo se usvoji kao nešto novo. Čekaj, stvarno dovedem ga u pitanje. Malo je to teško, jer ima ovaj osjećaj krivice, neprijatna je atmosfera dok tome razmišljaš, neprijatna je emocija, malo traži da se raskrsti tu sa roditeljem, da se malo tu na neki način ta lojalnost prema roditelju kroz to razbije i da probam da ja to uradim i da ostanem živ posle toga. Malo drugačije. I to zvuči malo kao krajno, zato što kad kažeš, ok, šta ja hoću da uzem od moje majke, a šta je ono čemu želim da kažem stop. Zato što masa stvari je dobra. Da. Ali to je upravo to. Ako se ja okrenem i počnem da razmišljam o tome, upravo to, naći ću bezbroj stvari za koje ću kažem, pa meni je okej. Ja želim isto ovako da budem i ja želim ovako čak i za moje dete. Možda je najbolja stvar koju ima decu, staviš u to, jer bi poželao svoje dete da ti tako razmišlja. Jer bi poželao da tvoje dete tako bude. Tu se nalazi odgovor. I time ti dovodiš u pitanje neke stvari. Kaže, masa stvari će da bude super i ti ćeš to da uradiš replikativno i to je skroz okej. Valjalo bi tu malo da ubaciš svog začina da čisto bude tvoje, a i skroz je okej. Ali ovo što vidiš da ti smeta, da ti smanjuje kvalitet života, što ne bi poželao ni sobstvenom detetu, pa nema raskrsti s tim, sa svojim roditeljem. Raskrsti sa tom lojalnošću prema njemu, jer to je za dobro sutra. Upravo roditelj nosi tu poruku da bi ti doneo tu odluku, promenio i napravio za bolje sutra. Znači, ajde promenimo način kako gledamo na to što ti roditelj donosi. Ne donosi on zlo. On upravo donosi znak kako treba drugačije. Da. Kad misliš da se desi taj zaborav u smislu da sad kada bi recimo, ne znam, pitao mog tatu da li bi on hteo da ja budem kao njegov, otac sam bi rekao ne. 100%, ali da. On 100% siguran da ja trebao da budem kao on. Dajem samo primjer, to nije priča mene i mog tate definitivno, ali znaš, kad se desi taj osjećaj da smo mi stvarno rešili mnogo stvari u našem životu, znaš, naši roditelji to nikako, ali kao ti samo prepiši ovo od mene. Pa zato što mi kad kažemo naši roditelji, mi u stvari kažemo 150 stvari. Odjednom ispakujemo tih 150 stvari i kažemo naši roditelji. Ne. Ajde, ne pišemo naši roditelji, nego ili ćemo da otvorimo taj kovčak šta je unutra i da lepo povadimo sve i tu ima 150 nekih stvari. I onda kažemo, vidiš, ovih 5 je katastrofa, čoveče, ovo nemoj. I tu bi i otac tvoj rekao, vidiš, ovih 5 stvari od mog oca nemoj da radiš. A ovo je bilo skroz okej, o ovome treba razmisliti, i tako dalje. Znači, na prvu loptu bi možda otac rekao, nemoj da radiš kao deda. Ali kada bi stao, otvorio i video čega sve tu ima, pa makar za 2-3 stvari bi rekao, vidiš, da bi u pravu.
ili danas bi ove tri stvari bile mnogo primenjivije za tebe. Tako da kada generalizujemo, a često generalizujemo svašta, od roditelja, pa nas samih, pa preko nacije, država, svi su Nemci ovakvi, svi su Amerikanci ovakvi, svi su Srbi ovakvi, znaš, to tako uvlači ljude, a to je mnogo lako da razmišljam, to je isto na instant. Lakše mi tako da razmišljam nego da ja sad razmišljam da tamo postoji neki dobar, jer Srbini da nisu svi po šablonu, da nisu svi isti. Da se ne uvučemo u to, nego da uvek budemo svesni da trebamo da segmentualno posmatramo stvari. Jer i mi, na primjer, kao ličnost, mi smo ono satkani, ja imam tu vežbicu, pa stalno dajem klijentima, to mi pomaže na tim prvim seansama da nađemo ciljeve na kojima on u stvari želi da radi. I to je onako vežbica da imaš jedno 17-18 pitanja, da je u stvari 17-18 različitih aspekata naše ličnosti i šta se dešava nama na nekom dnevnom nivou. Tipa od kakav ti je nivo energije, preko toga kako si zadovoljan da te drugi vide u ovom životu, jel? Kako si zadovoljan da te drugi čuju, pa ne znam, kako si zadovoljan sa svojom zabavom, igrom, kako si zadovoljan sa svojim emocijama i svojim reakcijama na emocije. Znači sve su tako neka pitanja. I sad on treba to da oceni od 0 do 10. Kako je to trenutno? 0 je katastrofa, 10 je savršenstvo. I on nađe sebe tu negdje. I onda po tim ocenama mi vidimo u stvari kakvom je on stanju. Znači nije on sve ukupno loše. Zato što tih 18, on 7-8 stvari oceni kao visoko, ali nekih par stvari on oceni sa dvojkom. E tu smo. Eto nam cilja. Eto nam onda gde treba da se zagledamo. Či kao neki skener, kao neki rengen, kao neki dijagnostika u medicini, koja ne leči čoveka sama po sebi, znači tebe rengen neće izlečiti, ali će pokazati gde je problem. I mi sad ne lutamo i ne preslišavamo se medicinu od milion strana, nego tačno znamo gde treba da reagujemo. Da li je međutim pitanjem i da li su ispunjeni van posla? U toj celoj priči jeste. Ima moje okruženje, pa ima pod A kuća, pod B posao. To ti je 7. navika. Zbog toga sam hteo da je uvedem. Jer palo mi na pamet da to ima logike da pitaš. Pa dobro, ovo sam ja baš onako lično nekako napisao. Da? Zato što ja imam iskustvo i korporacije, imam iskustvo roditelja koji rade 24 sata dnevno, imam iskustvo supruge korporaciji, imam raznorazne iskustva mojih prijatelja i imam sobstveno iskustvo kada radiš neki drugi posao po rasporedu koji ti kontrolišeš i onda moraš i neko vreme da kontrolišeš i gledaš šta i kako. Tako da su to sve različiti aspekti i ovo nije lako, zato što mnogi ljudi puno provode vremena na poslu, takav im posao. Mnogi ljudi ne mogu da kontrolišu to kada će raditi, da li je treća smjena, da li je prva, da li je druga. Onda imamo commuting, koji u velikim gradovima, jel, to je ono period koji provedeš od kuće do posla, od posla do kuće, što je u Beogradu, jel, danas postalo po sat vremena, tamo vamo u Americi je isto, čujem još i gore. I to oduzima vreme, ogroman deo dana, plus na to nadovežeš 8 sati spavanja, i koliko tebi ostaje vremena i šta radiš posle toga i kakav ti je život posle toga, jel? Gde tu ono trebaš da jedeš i te neke fiziološke stvari i šta ti ostane ono vreme koje trebaš da posvetiš sebi, deci, porodici, nekim aktivnostima, prijateljima i tako dalje. Jako smo šturi s tim vremenom. Neograničeni smo na to vreme. Kad kažeš šturi, da li misliš da čućeš da ljudi kažu nemam vremena za sebe, ali gledaju se filmovi, non stop si na telefonu, pa možda i čak i to dok ideš autobusom od kuće do posla, umesto da si na društvenim mrežama i u tuđim životima, možda možeš da uživaš u pogledu na Beograd. Neko nema priliku. Bravo. Vuku čula su prirodni način da nas vrate u balans. I ona vuku. I ona te u tim trenucima kada osjeća priroda da si umoran, da si iscrpljen, ona te vuče na Netflix, ona te vuče na seriju, na film. Vuče te zato što u tom trenutku ti si aktivirao čulo vida, čulo sluha, ti pratiš šta se dešava, drži te energija i atmosfera, na primjer, filma ili serije i ti si u sadašnjem trenutku, ti nisi u svojim mislima, ti nisi, ili tako. Problem je u tome što to možda nije zdravo. Ili uzmeš telefon i scrolluješ, eto ga malo i dopamin, evo ga ovoga, ono, to nije zdravo. Ovo korišćenje čula što ti kažeš umjesto toga, možda mogu sat vremena da dodam i da sedim na nekom vidikovcu i samo da posmatram. Jel? Isto je aktivacija čula. Možda je manji dopamin, manje uzbuđenje, manje napeta kao serija, ali je lekovito. Manji i pad. Manji i pad, evo tome se radi. Znači ti dobit ćeš veći pik, ali ćeš dobiti veći pad. U ovoj tvojoj priči koji si dao primer, što se ja slažem i što uvek bih savjetovao pre, nećeš dobiti taj pik, a nećeš dobiti ni pad. Pa ti izaberi šta ti više odgovara.
Isto, sloboda van posla, to je ono sa čim sam jako uburio dosta, zato što ja nemam radno vreme. Znaš, ti ja ćemo sad snimati, ti ćeš da odeš, ja mogu da radim šta god hoću. Mm-hmm. Tako je priroda mog posla. Međutim, ako nemam jasnu strukturu, to slobodno vreme će lako da mi sklizne u osjećaj krivice i osjećaj šta ću ja sada. Znaš, ali čim imam strukturu, a to je, ne znam, juče sam snimao, Vuk i ja smo otišli u šetnju, on je zaspao, ja sam ga parkirao ispred mene i gledao sam u reku, to jest neku rečicu malu, ovaj, on je spavao, ja sam razmišljao jedno vreme o tome kako je neko zasadio neko drveće, tu nije bilo, pa sam onda pomislio šta će Vuki da bude kad poraste, pa sam onda pomislio kakav će on čovjek da bude. Po jednom trenutku sam gledao neku ženu kako peca i čuo razgovor, ona kaže, uvek posle posla priča da li je muž ili prijatelj, kaže, uvek posle posla dođem ovde da pecam. Surfovao si na sopstvenim mislima. Znaš, nije bilo, da, nije bilo uopšte tog, nije bilo potrebe da pobegnem bilo gde, ali sam išao gde god bi me misao odvela. Mm-hmm. I prijelo mi je. Međutim, ti si jutro zašao, sam ti rekao, znaš koliko sam, znaš koliko treba stvari da uradim. Ali to je danas. I uopšte taj, da, kako napraviti, jer sada kada nekome predložiš ideju, napravi strukturu, imaj plan, raspored i tako dalje, ti kažu neću da budem robot, ali onda ti postaneš konzument nekoga ko se dobro organizovao i tvoj život prolazi i nema uspomena, nema dešavanja puno, nego ti samo si posmatrač tuđih života. Čak nema više ni izbora toliko šta ćeš gledati. Ti jednom kad uđeš u taj loop kao krug, jest, jako je teško da znaš da si u krug, kao ta riba u vodi. Ona ne zna da je u vodi, ona traži, ne zna da je u okeanu, da, ona traži, da, vodu. Traži vodu. E, tako i mi. Mi tražimo sebe, a mi ne znamo da je tu, samo tražimo na pogrešnom mestu. Kako misliš da napraviti, šta bi misliš da je preduslov ispunjenja života van posla? Zato što je nekim ljudima jako jasna granica, međutim i dalje kada se prestane taj posao, nema bavljenja sobom, nego ima možda žaljenja. A, vidiš, ja moram da radim, ja, vidiš šta. I to je već opet na poslu, nekako, u glavi. Jest, jest, opet nešto radiš. Ili ogovaraš, ili se baviš temama na koje generalno nemaš puno utjecaja. I nekad je zdravo pričati o temama političkim, socijalnim, religiji, šta god, ali to ne može da postane deo svakodnevnice gde ti, zašto nemaš vremena za sebe? Zato što nemaš sebe, nemaš kontakt sa sobom. Ne, nemaš vremena za sebe, nemam kontakt sa sobom. Ja sam to, opet sad navodim Emilijom dosta u ovoj emisiji, ali stvarno je to sa njom, a to je ono, što sam gledam televizor i jedem. Da. I ono ugasi, ja kažem, čekaj, šta radiš? Ona kaže, pa ajde, jedemo zajedno. Ja kažem, pa jedemo zajedno. Ne. Da jedem, ajde da jedemo zajedno. Znaš, ja sad već peta, šesta godina otprilike kako ja ne gledam televizor kad jedem, nisu telefoni uključeni. Ja se pratim na Instagramu. Retko kada vidiš da ja okačim sliku Ema i ja u restoranu, Ema i ja putujemo iz Amerike do Srbije, Ema i ja idemo do Vegasa. Nema, retko. Okačim, ali retko. Ali kada bih kačio svaki dan, to bi bilo 17 storija. Nama se život dešava. A to je za marketing dobro. Ti bi imao mnogo više followera, mnogo bi tvoji pratioci voleli da sve to vide i tako. Tako kažu ovi guru i marketinga. Da. Ja se ne, mislim, slažem se. Možda je to taktički neko to ispitao i rekao da je to dobro, ali ako neću da radim, neću to da radim. Upravo iz ovih razloga. Ako nije prirodno, nekad mi dođe. Nekad mi dođe i ja okačim. Ja sam slikao juče Vukija, mi smo šetali, on je spavao, ja sam slikao to, tu sam, došlo mi je, ali sa namerom. 15 dana pre toga smo slične stvari radili. Da. Znaš, nema potrebe, ne, nisam se ni setio. I ovo što si rekao, nekako kad jedemo, gledamo seriju, gledamo film, čačkamo telefon i ostalo, ovaj, u stvari to je to, prenaglašeno koristimo čula. Iste neke potrebe da ona budu baš, baš prenaglašena da bi nam održale fokus u sadašnjem trenutku. Ovaj, i kroz to, eto, upravo tražiš balans, znaš, kad ona kaže, aj nemoj gledati u televizor, nego samo ovaj, jedi, opet se ništa nije promenilo, sve je okej, okay, zato što si ti i dalje u čulima,
samo si izbalansirao na neki način celu tu priču. Ja često se zezam kad si postavio pitanje za lenčarenje je potrebna organizacija. Ako i ona nije organizovana kako treba, onda i ona gubi neki smisao. A ta organizacija opet ne treba da bude na nivou opterećenog menadžera koji drži sve pod kontrolom i ne znam nije šta. A ja se zato često zezam sa svojim klijentima kad, na primjer, leto dođe i sad završavamo neku seansu i on kaže, doktor, ja idem sad na more 7 dana, pa ćemo se onda čuti kad se vratimo da se dogovorimo. Važi, rekao, samo rekao je na moru, dobro, organizujte kako provodite vreme. Jer u stvari ljudi nekad normalno bez ikakvog plana samo dođu do vuku se i onda kao, dobro, šta ćemo sad, jel? Znači, makar reci sebi, sad ću 3 sata da sedim, neću se pomeriti s ove ležaljke i samo ću čitam knjigu. Odlično. Znači, nije problem šta ti radiš, nego je samo taj moment da budeš, ovo što si rekao, da vidiš sebe, da si svestan sebe, da si u konekciji sa sobom. Jer konekcija sa sobom nije opterećenje, to nije rad, to nije posao. To je samo svesnost gde sam i šta sam. To je svesnost da je to voda, morska ili šta je ta ribica rekla već. Znači, ako sam odlučio 3 sata da lenčarim i da samo držim knjigu i da se ne pomeram s ove ležaljke, super, ali sam odlučio i tu sam. Ali ako ja dođem i stanem i kažem šta sad, šta bi mogo sad? Aha, mogo bi ovo, mogo malo i ovo, mogo bi malo i ovo, mogo bi malo i ovo. Zato što i kad dođeš na odmor, i tu ima izazova. Ja, idi prošetaj, idi uradi ovo. Znači ti ako hoćeš, ti tamo možeš da napraviš posao i tamo možeš da upadneš u neku vrstu ono burnouta, idi na ovaj izlet. Nemoj ako nećeš. Ako ti prirodno osjećaš da hoćeš i da želiš, idi. Ali ako nećeš, ako ti u ovom trenutku osjećaš da ti više znači da sediš 3 sata da se ne pomeraš, radi to, ali samo obe stvari, šta god izabereš, budi svestan sebe da to radiš. I kako ćeš da budeš svestan? Tako što ćeš naglasiti to. Znači, nećeš dozvoliti da autopilot to vodi, nego ćeš samo da mu naglasiš šta je to što ti trenutno radiš. Jer u autopilotu nema nikakvog naglašavanja. Tu nema konekcije sa sobom. Kad vozim automobil, ja uopšte nisam konektovan sa sobom u smislu automobila, jel? Konektovan sam sa nekim drugim stvarima. Zato što mi je automobil autopilot. Tako isto i ove neke stvari. Ostaju na autopilotu totalno, zato što ni jednog trenutka ne naglasimo gde smo, šta smo i šta je to što radim. Sa ovim završavamo. Ali stvarno, ovo je jako važna poruka upravo zbog toga što zbog tih prenaglašenih čula, što si rekao, i ne možemo da čujemo sebe. I neke odluke čak ne donosimo. I kad donesemo, ne znamo da li smo je mi doneli ili nam je donešeno. Tako je. I i vrlo, vrlo, vrlo dobar podsjetnik da se preuzme kontrola. Da, i odgovornost. Što vuče jedno drugo. Jedno drugo, tako je. Ti stalno radiš neka predavanja, neke radionice, nešto se dešava, ja ću ostavim link i ja taj link menjam kada mi ti pošalješ, aha, kada ima nešto novo. Čisto, pa jes. Jer ovo su van vremenski, ove filozofski razgovori su uvek tu. Znaš, tako da. A ove stvari se menjaju, to si upravo. imam jednu radionicu, spremam je, mislim da ću možda uspeti skoro da je izvedem, a to je jedna o socijalnoj inteligenciji, odnosno malo nekako razvijanju tih socijalnih veština i šta je tu u stvari najpotrebnije. A standardne ove ostale predavanja tipa o emocijama, odnosno kako preživeti neprijatne emocije, jel? Kako ih prevazići, kako reagovati na njih, pa onda veza, brak i date, to je ona jedna od onih popularnih, pa zatim one o uverenjima, o tih 22 čuvena uverenja koja nas ljuljaju. I anksioznost, to mi je isto jedna radionica, a planiram tamo pred letnju pauzu, jel? To kao zovu svi letnja pauza. Mislim, ko da je pauza? I tad pauza? Ideš na odmor, pa ideš na odmor, ali njega moraš da organizuješ, jel? Tih 5 dana ću vratno imati svih ovih 5 jednu za drugim. To je nekako onako. Pa mislim da će biti online. Tek od septembra tamo imam nekih ponuda za uživo po Srbiji, po gradovima Srbije, tako da ćemo to tek, nadam se, uspeti da organizujemo. Da malo bude uživo, jer volim uživo, jer je interakcija drugačija. Ima i ova moja interakcije. Moje predavanja su takva da ja konstantno uključujem ljude i uvek na kraju ostavimo po pola sata, sat vremena da pričamo o toj temi. Ljudi imaju pitanja i tako dalje, ali to je isto i uživo jako, jako lepo. I to me je sad inspirisalo na pravnom fakultetu, ovaj naš panel diskusije koji smo imali, da nekako se vratim ka tome, jer korona je nekako nametnula to bila da bude online. Jeste praktičnije, jeste lakše, ali sve ima svoje prednosti i mane. Naš kao. Lepo te videti stvarno
I ovaj, sve mlađi i mlađi izgledaš, tako da... Pa ne, ne znam čemu je to, ovaj. Da, čemu da se zahvalim, kom sponzoru. Samo se zahvali ženi. Ženi, vežban. Hvala i svima vama koji ste slušali i gledali ovaj podcast. Najbolji način da se podržite jeste da se prijavite na YouTube kanal. Drugi najbolji način su PayPal, jednokratne donacije i Patreon. Hvala svima koji to redovno činite. Proverite i sve naše sponzore u opisu. I ukoliko vam je epizoda bila korisna, uzmite obzir da je podelite sa svojim prijateljima i ljudima oko vas. Želim da se zahvalim i našim sponzorima. Posebno želim da istaknem saradnju sa Crux suplementima. Mnogo mi je značajno da budem optimalan, da budem skoncentrisan, da imam energije kada radim podcaste. I toliko puta smo pričali o važnosti mentalnog zdravlja, o važnosti fizičkog zdravlja, kretanju, ishrani, spavanju, suplementima itd. I zato kada uzmem ashwagandu pred samo snimanje, pomaže mi da budem fokusiran, da budem skoncentrisan, da pažljivo biram sledeća pitanja i da dobro slušam, a kada uzmem ashwagandu pred samo spavanje, pomogne mi da lakše zaspim, da brže zaspim i da kvalitetnije i duže spavam. Što se tiče kolagena, moja majka i supruga koriste kolagen već godinama i mnogo mi je drago što smo konačno pronašli jedan kvalitetan kolagen i na našim prostorima. Ono što izdvaja Crux jesu upravo najkvalitetniji prirodni sastavi samih suplemenata, kao i odnos prema životnoj sredini. Oni koriste staklene bočice i materijale koji se recikliraju. Ukoliko želite saznati više o benefitima ovih suplemenata, posjetite njihov sajt, link se nalazi u opisu.